Dobar dan, poštovani gledaoci. Ova emisija je intervju produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je profesor Tomislav Terzin, biolog i profesor na Alberta Univerzitetu Edmontonu u Kanadi. Profesore Terzin, hvala vam što ste naš gost. Hvala na pozivu. Svi smo mi živi, ali za života svih dosadašnjih generacija niko nije uspeo da potpuno objasni šta je život. Možete li mi reći vašu definiciju života? Ja nemam svoju definiciju života, ali mogu da kažem otprilike ono što govorim studentima na prvoj godini kada predajem osnove biologije, uvod u biologiju. I to su studenti koji dolaze iz srednje škole, mogu da kažem u Kanadi baš srednji školci ne uče toliko koliko ovde, ali uglavnom kako počnem predavanje, pitam ih, u stvari kažem im da eto, ja predajem biologiju 20 godina, otprilike, i bavim se biologijom. I kada pitate fizičare šta je materija, šta je prostor, šta je vreme, neke osnovne stvari u fizici, šta je energija, oni zapravo ne znaju. Kada pitate astronome koliki je univerzum, ne znaju. Kada pitate biologe šta je život, oni ne znaju. Tako da ja zapravo ne znam šta je život. Ali u biologiji ljudi posmatraju, rade eksperimente i ono što je se zaključilo o životu na Zemlji, dakle život kakav poznajemo ovde, jeste da su živa bića napravljena od ćelija. Pod mikroskopom ne postoji živi organizam na Zemlji koji nije izgrađen od ćelija. To su dakle osnovne jedinice živih bića. Zatim svako živo biće ima DNK molekul, kao informacioni matriks, sva živa bića. Postoje virusi koji imaju RNK, ali virusi nisu živi. Dakle, virusi takođe nisu ćelije, ali nisu ni živi. Virusi mogu da utiču na živu ćeliju, da pravi više virusa, međutim, sami po sebi nisu živi. I treća osobina živih bića jeste da imaju metabolizam, razmenu materije i energije sa okolinom, i to su neke tri osobine života, ali to su samo osobine, to nije suštinski odgovor na pitanje šta je život. Kada kažemo da, ne znam, živa bića dišu, to jeste tačno na neki način, ali i sveća diše. Dakle, sveća ispušta ugljen dioksid, koristi kiseonik, to nije ništa drugo nego disanje. Živa bića rastu i minerali rastu. Tako da sve te osobine, kada stavite neku listu i podvučete crtu, mi znamo šta su osobine života, ali ne znamo šta je život. I ne znamo da li je to jedini mogući život, takav kakvog ga mi znamo na planeti Zemlji. Ali, dakle, ako nešto ima ćelije, ako je u tim ćelijama DNK, i ako ima metabolizam, to je živo. A koliko dugo život postoji? Da li makar to znamo? Pa, zvanična nauka je, koja je materialistička danas i evolucionistička, odbacuje ideju o postojanju tvorca, ona barata, i to je biologija zapravo nasledila od astronomije, barata nekim milijardama godina, mada ja smatram da za to nema ozbiljnih naučnih dokaza, jer u nauci teorije postoje, teorije su pretpostavke koje treba da se dokažu činjenicama ili eksperimentima. Tako da smatram da zaista nema, govori se o milijardama godina da postoji život, na Zemlji nekdo oko 3,5 milijarde ili malo duže, ali se ljudi gađaju sa tim brojkama. Vi kada odete u istoriju biologije unatrag nekih 50 godina ili 100 godina, onda možete da zapazite da svakih otprilike 10 godina su naučnici povećavali starost Zemlje za duplo, to kao na licitaciji. I očigledno nešto tu nije egzaktna nauka ako povećavate starost svakih 10 godina. Tako da ja, to se zaustavilo negde na 4,5-5 milijardi godina za starost Zemlje i negde 3,5 do 4 milijardi godina za starost života na Zemlji. Ali ja lično ne prihvatam to, jer smatram da nema dovoljno naučnih činjenica za tako nešto. To se veruje, to je neka vrsta ateističke religije. I ja lično smatram da život postoji tek nekoliko hiljada godina, onako kako je opisano u Bibliji, da je Bog davalac života. A šta ćemo, na primjer, sa dinosaurusima ili sa nekim bićima za koje se tvrdi da postoje milionima godina? Da, pa fosilni zapis u stenama širom Zemlje, ono što možemo da nađemo,
ponovo ne mogu biolozi da odrede koliko je to staro, nego pitaju geologe. A ne znaju ni geolozi, nego pitaju geofizičare koji na osnovu različitih radioaktivnih elemenata u stenama mere starost tih stena datiranjem radiometrijskim. I kada uđete u te metode, ja sam biolog, nisam geofizičar, ali kada uđete malo pogledate kako funkcionišu te metode, onda možete vidjeti da i metode imaju jako mnogo propusta i da su zapravo napravljene da bi podržavale teoriju evolucije. Čak i Nobelova nagrada je dodeljena Libiju. Tako da, kada merimo starost fosila, jeste postoje okamenjeni ostaci života koji je nekad postojao, ali mi ne možemo precizno da odredimo kolika je ta starost, mada evolucionisti tvrde da mogu precizno da odrede. Ja se s tim ne slažem, možemo da vidimo šta su činjenice, da ih stavimo na sto, ali uglavnom neće izbjegavati evolucionisti debate po tom pitanju. Dakle, sa dinosaurusima, što se dinosaurusa tiče, njihovi fosili su stari nekoliko hiljada godina, kao i svi ostali fosili. Nastali su u potopu. Potop, kako je opisan u Bibliji, je najbolje objašnjenje geologije na Zemlji. Vi kada odete u kanjon Colorado, bio sam, imao sam prilike 2013. da odem, kanjon Colorado je fantastično mjesto. I priča, zapravo bajka kako je nastao kanjon Colorado, evolucionistička bajka, da je to reka koja je izdubila taj kanjon, to ja ne znam kako ove deca mogu da prihvate, kamo li odrasli priču o tome. Dakle, geologija Zemlje, kada pogledate slojeve stena, je takva da zapravo svi fosili su nastali u ogromnoj katastrofi, jer danas fosili ne nastaju. Da bi nastao fosil, mora naglo da je zatrpan u jako debelim slojevima pod pritiskom da bi se okamenio i to je moglo da nastane samo u katastrofi koja je upravo opisana u Bibliji, u postojanju. A šta ćemo sa pomeranjem tektonskih ploča, odnosno sa razdvajanjem kontinenta? Da, pa ja sam bio ateista, dakle, do svoje 21. godine i ta Wegenerova teorija o kontinentalnim pločama i pomeranju kontinentalnih ploča je nešto što, za što ima jako mnogo činjenica, mada se ne slažu svi geolozi o tome, ali većina prihvata. I ono što me je zapanjilo kao ateistu kada sam počeo da čitam Bibliju, jeste zapis u postanju, dakle u posle potopa. Biblija kaže da su se zapravo kontinenti razdvojili, ne zove ih kontinenti, nego ostrava. Dakle, u Falekovo vreme su se ostrava razdelila, to je bilo negde, mislim, 300-400 godina posle potopa ili možda čak i malo manje. Tako da su kontinenti otplovili. I kada pogledate dna okeana su i po teoriji evolucije mnogo mlađe nego kontinenti. Dakle, u proseku Atlantski okean, Tihi okean, dna su negde 200-300 miliona godina stara po njihovom, a kontinenti su stari oko 2-3 milijarde godina, ploče kontinentalne koje danas postoje. Tako da i po evoluciji su okeanska dna mnogo manja. Što znači da je verovatno posle potopa, pošto Biblija kaže da se voda povukla i da je voda bila iznad čitave planete, posle potopa se verovatno povećao obim planete i tačno vidite šav po kome se povećao, to je u Atlantskom okeanu u sredini. Postoji šav i napravio se prostor za vodene bazene koji danas postoje. Tako da su te kontinentalne ploče, one se uklapaju u teoriju evolucije, ali nikakvih problema nema ni za 6000 godina, jer je pomeranje kontinenta bilo mnogo brže. Ovih nekoliko santimetara danas što vidimo godišnje da se pomeraju, to je zapravo samo ostatak inercije kada su se zaustavili. Praktično se još zaustavljaju, ali je problem taj što u geologiji vlada princip uniformizma. Znači, ono što je danas, tako je uvek bilo. U današnjoj geologiji se smatra da recimo ako reka nanese 1 mm taloga u more godišnje, to je tako uvek bilo i onda ako imate, ne znam, 10 metara ili 100 metara sedimenata, to znači da je jako, jako staro. Ali jedna poplava možda nanese nekoliko metara mulja za jedan dan. Tako da taj princip uniformizma je u principu naivan, ali je način na koji su materialistički naučnici na neki način prevarili javnost i
postavili neka pravila igre koja po meni uopšte nisu naučna. A kako vi kao biolog objašnjavate studentima potop? Dakle, treba im objasniti da su na jednoj barci bile smeštene različite životinske vrste i tako dalje. Ja kao profesor biologije na sekularnom univerzitetu, i to da kažem, to uvek mi kažu moji kolege koji znaju da ja imam drugačije poglede na sve, da trebam da se distanciram od univerziteta. Dakle, ja se distanciram, sve što govorim, govorim u svoje lično ime. I kada govorim studentima na predmetima koje predajem, to nema nikakvih dodirnih tačaka sa potopom. Ima zapravo, mogao bih ja tu nešto da kažem, ali jednostavno ne mogu da kažem zato što to nije nešto što je prihvaćeno naučno. Ono što mogu studentima da kažem jeste da im postavljam pitanja, da razmišljaju svojom glavom. Mogu da im kažem da mi danas ne znamo kako fosilizacija funkcioniše, jer fosili ne nastaju danas. Sa druge strane, postoji jedna nauka, tafonomija, koja se bavi nastankom fosila, ali su to neki fosili koji nisu oni okamenjeni fosili. Kada kažete fosil, onda se zna na šta mislimo, nego to su neki, ne znam, zaleđeni mamuti i tako dalje. Tako da pokušavam studentima, koliko je to meni moguće na ateističkom sekularnom univerzitetu, da otvorim oči, da razmišljaju svojom glavom. U privatno, ako me neko pita, možemo da pričamo o kreacionizmu, ali da govorimo o potopu na nastavi, to bi bio, to verovatno sutradan bi dobio otkaz. A da li je po vama život stvoren s nekom namerom ili je nastao slučajno? Teorija evolucije kaže da je život nastao slučajno, hemijskim procesima, abiogeneze, za šta nema apsolutno nikakvih dokaza. Neverovatno, ja kad sam, mislim, to je nešto što mi svi učimo još kao deca i u enciklopedijama i u školi, kako je nastao život, priča, pa onda one slike, ne znam, prva čorba i tako dalje. I to prihvatimo, to se usadi negde u čoveka i to je taj školski sistem koji je zapravo vrlo, vrlo opasan, jer kad se nešto u vas usadi dok ste mladi, onda je posle jako teško promeniti mišljenje. Deca veruju autoritetima, dakle zašto bih neko lagao kako je nastao život. I onda kada sam počeo, ozbiljnije da se bavim time i kada sam počeo da studiram, onda sam shvatio, ajde, gde su argumenti, kako je tačno nastao molekul DNK, kako je nastao protein. I onda idem tamo neke bajke, da se zapravo ne znaju nikakvi detalji o tome, da su sve nagađanja, a kada izlaze u javnost, onda to iznose kao da je to činjenica koja to svako zna kako je nastao život. I meni dolaze studenti prve godine koji u srednjoj školi uče Millerov eksperiment, kao dokaz nastanka života, da je život, dakle u laboratoriji su dokazali kako je život nastao, što apsolutno nije tačno. Miller je dobio nekoliko aminokiselina u retorti kojom je pokušavao da imitira uslove na nekoj staroj zemlji i dobio ogromnu količinu katrana. O tome se nikad ne govori, gde je taj katran ako je tako nastao život, onda bi trebali kilometri i kilometri katrana da su u stenama od pre 2-3 milijarde godina, nema ih. Tako da pitanje nastanka i porekla života na spontan način se ne slaže ni sa čim što znamo u drugim prirodnim naukama. Hemijski, ono što znamo o hemiji, vi ne možete istovremeno da sintetišete molekul DNK i belančevinu, pošto su im potrebni različiti uslovi. A potreba vam je i DNK molekul i belančevina koja kopira taj DNK molekul da bi živa ćelija mogla da funkcioniše. Tako da apsolutno niko nema pojma kako je život nastao, a naučnici bi trebali da vide šta tačno znamo egzaktno o fizici, o hemiji, što nam ukazuje na mogućnost spontanog nastanka života. Sve ono što znamo, drugi zakon termodinamike, kako rade hemijske reakcije u organskoj hemiji, ukazuje da je nemoguće da je život nastao slučajnim procesima. I tu onda dolazimo do inteligentnog dizajna, koji je legitimni naučni koncept, koji pokušava da identifikuje postojanje dizajnera, odnosno neophodnost dizajnera za objašnjenje ne samo životnih procesa, nego uopšte postanak univerzuma, postanak zemlje, postanak čoveka, postanak uma i tako dalje. A ko je zapravo onda stvorio život? Ko je taj dizajner?
U inteligentnom dizajnu, pošto se on ne bazira na Bibliji, na svetim spisima, nego samo pokušava naučnim metodama da identifikuje neophodnost dizajnera, mi ne možemo da identifikujemo tog dizajnera za sad, pošto fizički nije prisutan. Ali u kreacionizmu, pošto većina ljudi koji su u inteligentnom dizajnu istovremeno jesu verujući ljudi, Biblija otkriva ko je taj dizajner. I čim otvorite Bibliju, piše u početku stvori Bog. I to nam je svima dato još davno, samo smo trebali verom da prihvatimo i onda smo to odbacili, otišli u neku nauku, mislili smo da smo postali jako pametni, ali jednostavno samo treba da se vratimo, da otvorimo prvu stranicu i tamo sve piše. A da li su naučnici pokušali da u veštačkim uslovima stvore život? Da, ima pokušaje i to jeste neki naučni princip da vi ako napravite hipotezu ili teoriju kako je nešto nastalo, najbolji način da to dokažete je da ponovite to u laboratorijskim uslovima. I kada bi neko mogao da napravi živu ćeliju u laboratorijskim uslovima, ni tada ne bi dokazao da je u pitanju evolucija, nego bi dokazao da je u pitanju inteligentni dizajn, pošto su to ljudi koji su inteligentni i koji u laboratorijskim uslovima prave život. Postoje pokušaj da se život napravi, naročito na Harvardu. Harvard je, Berkeley i Harvard su dve tvrđave ateizma u školskom sistemu u Sjedinjenim državama. I tamo u jednoj laboratoriji, mislim da je profesor Church se zove, on pokušava da napravi na različite načine i različitim pristupima da se približi tome da napravi sintetsku ili veštačku ćeliju. I ono što su radili jeste da razbiju delove ćelije, znači centrifugiraju, podvoje različite organele, mitohondrije, jedro i različite membrane i onda ih spoje natrag i to se organizuje zaista u žive ćelije. Ali to nije ništa drugo nego samo razbijanje onoga što već postoji i spajanje nazad. Onda su uradili drugi eksperiment u kome su, postoje danas sintesajzeri, ne oni za sviranje klavijature, nego sintesajzeri za pravljenje DNK molekula. I u tim sintesajzerima se programira redosled baza u DNK ili slova u DNK molekulu i hemijskim procesom, dakle ne procesom kako u živim bićima se sintetiše DNK, nego hemijskim procesom vi možete da nakačite slova kako vam je potrebno. I ta tehnologija je sad toliko razvijena da su u toj laboratoriji uspeli kod jednostavnih bakterija koje imaju negde oko 500.000 slova samo, da to uporedimo, čovjek ima oko 3.600.000 slova u svojoj DNK, a bakterija taj neki najjednostavnije manje od milion slova. I uspeli su tim sintesajzerom za DNK da sekvencu koja je bila poznata, koja je bila pročitana, DNK da naprave veštački, dakle napravili su veštački genom i ubacili ga u ćeliju i funkcionisao. Ali time opet nisu ništa drugo dokazali nego da informacija koja već postoji u prirodi, vi možete da je sintetišete ponovo. I na taj način nisu objasnili poreklo te informacije na prirodan način. Jer to je problem sa eksperimentom. Jedini način da dokažete spontan nastanak života jeste da to posmatrate ili na Zemlji ili negde drugde, ne znam, na Marsu ili na Veneri. A to ne možemo da uradimo. Prema tome, bar za sada, prema tome u pitanju je vera. Ljudi veruju da je život nastao spontano. Koliko je darvinizam, odnosno teorija evolucije, bliska istini, s obzirom da je veoma stara teorija, to je jedna od najstarijih, verovatno, naučnih teorija koja je i dan danas utkana u sisteme obrazovanja? Da, pa darvinizam i Darwin, generalno govoreći, je u svoje vreme bila progresivna teorija zato što u Darwinovim danima, tamo negde sredinom 19. veka, većina naučnika jesu bili kreacionisti, ali su imali neku svoju ideju kako je Bog stvorio život i tu ideju nisu mogli da pročitaju u Bibliji, jer tamo ne piše, ali su na neki način, to je kao ono kako Đokice zamišlja različiti vicevi, šta Đokice razmišlja o ovome, onome, tako su kreacionisti tog vremena zamislili da je Bog morao da stvori, pošto je Bog apsolutno biće i nepogrešivo, stvorio je živa bića da su nepromenljiva.
dakle, po njihovim vrstama, ali nepromenljiva. I to je bilo toliko uvreženo da je to se zvalo fiksizam, kao neka vrsta filozofskog koncepta unutar nauke. Dakle, to je bilo jedno rigidno nerazumevanje kako Bog stvara sisteme, jer živa bića moraju da su adaptibilne, moraju da se prilagođavaju. Svako ko je dizajner i ko pravi nešto što treba samo da funkcioniše, napravi različite sisteme koji pomažu toj mašini ili senzoru ili bilo čemu da funkcioniše. I ono što je bilo progresivno u darvinizmu tog vremena, i Darwin je zapravo, prateći naučne principe, pokazao da to nije tačno, da fiksisti nisu pravo, jer živa bića mogu da se menjaju. To je najviše argumentovao na veštačkoj selekciji. U Britaniji je bilo popularno tada i sad odgajanje golubova, i onda je on pokazao kako sve jedna ista vrsta golubova imate različite, ne znam, pismonoše, gaćane, gušane i tako dalje. I pokazao je zapravo da veštačkom selekcijom mi možemo da promenimo morfologiju, da promenimo izgled tih životinja. Ali ono što je prećutao jeste da su to i dalje jedni te isti golubovi, jedna te ista vrsta koja ako ih ukrstite i dalje će da imaju plodno potomstvo, to je prećutao. Ali čisto morfološke razlike u veštačkoj selekciji su toliko impozantne bile da je to bio dokaz da fiksisti nisu u pravu. I tako je Darwin 1859. godine svojom knjigom, koja je rasprodata odmah, jer takav je bio moment istorijski i razvoj industrijske revolucije, ljudi nisu želeli više da veruju u Boga, i on im je dao nekakve argumente da Bog ne postoji, to su apsolutno odmah prigrlili, to je ceo svet prigrlio i ne ispušta do današnjeg dana. Dakle, u pitanju nije koliko argumenta ima za darvinizam, nego šta darvinizam govori. Darvinizam govori da Boga nema i zbog toga je toliko omiljao svetu, kako kaže Biblija. Ali umeđu vremenu se toliko toga saznalo o složenosti života, žive ćelije, DNK molekula, informacija koja se nalaze u DNK molekulu, da ja mislim Darwin danas kada bi vaskrsao i kada bi pogledao, prvi on ne bi bio darvinista. Darvinizam je jedina teorija koja je toliko rigidna da jednostavno ljudi veruju nju kao u dogmu. To je po meni verovatno jedna od vrlo malog broja dogmi koje postoji u nauci, ali je vrlo opasna zato što je vrlo isključiva i ne dozvoljava naučnicima koji imaju drugačije stavove, kao recimo inteligentni dizajn, da uopšte priđu tom konceptu. Dakle, to se brani kao što se brane neke najveće religijske svetinje. To zaista jeste religija. A šta je po vama najveći razlog zbog kog nauka odbacuje ovu teoriju, dakle, o Bogu kao dizajneru? Pa, nauka ima princip da ne možete da posegnete za objašnjenjima koje ne možete da proverite. I to jeste dobar princip. Mi ne možemo da dokažemo da je biblijski Bog dizajner, ali možemo da damo izuzetno snažne argumente, ako ne dokaze, da je dizajner neophodno morao da upliviše u nastanak života. Međutim, s jedne strane, evolucionisti se prave kao da su korektni naučnici, samo ono što može da se dokaže i tako dalje, a sa druge strane, osim te neke lokalne promenljivosti unutar vrsta, što kreacionisti kažu stvorenih tipova, evolucionizam i darvinizam nikada nije dokazao totalnu transformaciju, dakle da od bakterije može da nastane životinja ili biljka ili čovek. U to se jedino veruje bez ikakvih argumenata i taj dogmatizam je direktno u suprotnosti naučnim principima. Evolucionisti uvek kažu, mi pratimo naučne principe, posmatranje, eksperiment i tako dalje. Ne postoji eksperiment koji je tako nešto dokazao, to se veruje. Pa logično je zato što 4,5 milijarde godina bilo je dovoljno vremena, mi vidimo sada u kratkom vremenu male promene, pa onda možemo da ekstrapolišemo da za 4 milijarde godina to bi bile velike promene. Ajte, molim vas, da li možemo da ekstrapolišemo? Ne možemo. A da li živa bića i dalje evoluiraju? Dakle, da li se menjaju? Živa bića su stvorena promenljiva i mogu da se menjaju, ali se menjaju unutar stvorenih tipova.
Dakle, plastičnost stvorenih vrsta je fantastična i kada pogledate psa, pas je ista vrsta praktično sa vukovima, sa šakalima, nekoliko vrsta bioloških koje danas nazivamo biološkim vrstama. Postoji problem vrste u biologiji, to do danas nije rešeno. Ali jedan stvoren tip je izuzetno raznovrstan, jer postoje različite varijante gena, tako da vi možete da odgajite pudlicu, možete da odgajite terijera, bilo koju rasu psa, zato što postoji preprogramirana raznovrsnost koja dozvoljava čoveku da odgajanjem promeni ta bića. I onda ako odete u prodavnicu kućnih ljubimaca, onda ćete tamo vidjeti različite vrste ribica i mačaka. Mačka je zapravo jedna vrsta papagaja i tako dalje, koji su odgajeni da imaju različite boje, različito perje, neko kovrđavo perje, neke mačke koje nemaju dlaku i tako dalje. Ali su i dalje, one sve pripadaju vrstama u kojima su stvorene. Plastičnost živih bića je ugrađena prilikom stvaranja zato što se uslovi na zemlji menjaju i mi jesmo prilagodljivi. Sva živa bića su prilagodljiva, ali ta prilagodljivost ima granice. To se najbolje vidi na olimpijskim igrama. Kada bi transformizam bio totalan, dakle kada bi živa bića mogla potpuno da se menjaju, onda bi iz godine u godinu ti svetski rekordi se pomerali tako da bi, recimo, ne znam, plivači, ronjenje na udah i tako dalje, se pomeralo do granica da čovjek može da zaroni kao kit u lješura, ne znam, 2000 metara. To se nikada neće dogoditi, pošto postoje fiziološke granice unutar stvorenog, koliko vi možete da uvežbate nešto ili da promenite svoju fiziologiju. Dakle, adaptibilnost nije isto što i evolucija. I to je jednostavno mešanje baba i žaba, tako da evolucionisti prikazuju adaptibilnost živih vrsta koja je ugrađena u njih kao neki pokretač evolucije koji, ako se ekstrapoliše na dugo vreme, može čuda da stvara. Ali da li mi evoluiramo? Da li smo mi drugačiji nego što smo bili? Mnogi kažu da je čovjek nastao od Australopitekusa, onda govori se o tome da se neki organi kod čovjeka menjaju, na primjer govori se da je slepo crijevo sve manje iz generacije u generaciju i tako dalje. Pa to je pitanje koje treba detaljan odgovor da se da na njega. Čovjek se menja malo. I kada kažete čovek, to je opet širok pojam, postoje različite takozvane, pod znacima navoda, rase, i za nekoga bi to bio dovoljan dokaz evolucije. Ne znam, crnci, belci, žuti, crveni, sve moguće boje. Ali različite rase, pre svega genetički, nisu rase. Dakle, to je evolucionizam doprineo, darvinizam je doprineo da čovek prepoznaje druge kulture i ljude koji su malo fizički, morfološki drugačiji, imaju malo više ili malo manje pigmenta, kao drugu rasu. Ljudi su veoma homogena vrsta, dakle veoma smo slični. Te razlike između takozvanih rasa su mnogo manje nego razlike koje mi možemo da vidimo u prirodi između različitih populacija iste vrste. Recimo, kod planinskih gorila, mnogo veća. Mi našim očima, pošto smo mi navikli na ljude da gledamo, ne vidimo razlike, ali dva čopora planinskih gorila su mnogo različitiji nego što je, ne znam, belac i crnac. Jednostavno je razlika u boji. Tako da, postoje razlike i te razlike su morale nekako da nastanu. I ljudi mene pitaju, ako smo svi iz Noeve barke došli, tri Noeva sina, kako su nastali belci, crnci i tako dalje. To je pitanje na koje treba jedno 10 minuta da se odgovori. Ja sam govorio o tome već na nekim prezentacijama koje su dostupne. Ali promenljivost čoveka, neki ljudi kažu, evo, otiđite u muzeje, pa tamo oklopi vitezova iz srednjeg veka, ono su je metar i žilet bili ljudi, a u današnje vreme smo krupniji. Ne treba da zaboravimo da treba da vidimo šta je alternativa, da li je evolucija jedino moguće objašnjenje ili postoje neka alternativna objašnjenja. Biblija kaže da je čovek pre potopa bio mnogo napredniji, da je živeo 900 godina.
ako živite 900 godina, verovatno imate više vremena i da rastete. I postoje mnogi pokazatelji da je čovek pre potopa bio mnogo krupniji, negde oko 4 do 5 metara visok, da je imao mnogo veće mentalne sposobnosti i da smo mi zapravo danas svi patuljci. I onda, usled dobrih uslova života, dobre ishrane, ne znam, imamo vitamine da kupimo i tako dalje, ne mora toliko teško da se radi kao što se radilo, ne znam, u srednjem veku ili u starom veku, ljudi prirodno postaju malo viši nego što su bili ranije i to statistički može da se dokaže. Dakle, da i životni vek raste malo i visina ljudi raste. U Japanu su svi bili malecki, sad sve više Japanaca ima koji nisu tako sitni kao što su nekada bili. I to sve zapravo može da se kaže, evo, čovjek je promenjiv, evolucija čoveka upravo se sad dešava, ali možete da objasnite i na drugi način, čovjek ima genetičke predispozicije koje mu je dao Bog da bude mnogo bolje građe i mnogo većih mentalnih sposobnosti nego što je danas, i usled boljih uslova života čovek pomalo ne može da se vrati sam tamo gde je bio, ali pomalo može da produže životni vek i da poboljša svoju konstituciju. To neko može da zove evolucijom, ali to je dalje unutar stvorene vrste i po meni to nije evolucija, nego blagi pomak prema onome što smo nekad bili, ali dalje smo još uvek patuljci i mentalno retardirani svi, apsolutno svi, u poređenju sa ljudima i njihovim sposobnostima pre 3-4 hiljade godina. Iako ne možemo sad da ih testiramo, pošto su pomrli svi, možemo da vidimo šta su pravili. Pogledajte piramide, pogledajte stare jezike, egipatski jezik, star kinesko pismo, 5000 slova i znakova, naučite hieroglife. U današnje vreme u engleskom teško tih nekih 20 koliko slova imaju. Ljudske mentalne sposobnosti su danas uprkos razvoju tehnologije manje nego što su bile pre samo 200-300 godina. Pogledajte umetnička dela, otiđite u muzeje, pogledajte umetnost kako je izgledala pre 200 godina, pogledajte umetnost danas. Jednog Picassa koji našvrlja tamo nešto i koji, to je zapravo pobuna protiv umetnosti. Sve ukazuje, slušajte muzička dela, simfonije, Beethovena i tako dalje, i uporedite to sa današnjim muzičkim delima. Tako da zapravo čovjek degradira još uvijek. A da li možda tajna u tome koliko smo nekada koristili moždane ćelije, pošto postoje priče da ne koristimo mozak u nekom uopšte značajnom procentu? Pa, postoji ta neka legenda koja kruži da čovjek koristi samo 10% mozga. To jeste tačno i nije tačno, zato što u principu mi koristimo deo mozga kada se bavimo različitim stvarima, ali recimo za govor i za gramatiku i za čitanje mi koristimo različite zone mozga. Tako da samo da bismo objasnili govor, praktično veći deo mozga je aktivan. I tako je za sve ostale sposobnosti koje imamo. Mozak radi kao celina. Ne možemo da kažemo samo 10% mozga radi. Ali sa druge strane, mozak ima sposobnost upijanja informacija i deponovanja informacija. To je kao neka vrsta hard diska na kome mi imamo jako mnogo prostora da zabeležimo stvari i mi taj prostor ne koristimo. U današnje vreme sve manje. Školski sistem je napravljen tako da uništi zapravo školstvo i da ljude, kolega Miroljub zove to debilane, ne znam, kao čovjek koji radi u obrazovanju, koliko smem da javno kažem, koliko se slažem, koliko se ne slažem, ali ima istina u tome. Školski sistem je degradirao, možda ne toliko ovde u našim krajima, u Sjedinjenim državama, u Kanadi, drastično. I to verovatno je smišljeno urađeno da jednostavno se ljudi naprave da budu takvi da ne razmišljaju svojom glavom, da uzimaju ono što im se servira, jer se na taj način lakše vlada sa masama. Ali činjenica da ljudski mozak može da pamti više nego što je naš ljudski vek, znači da smo mi najverovatnije bili stvoreni da
živimo mnogo duže i da upijamo informacije mnogo duže nego što je današnji životni vek. I to je upravo u Bibliji. Ako čitate posle potopa, životni vek je za nekoliko generacija pao sa 900 godina na 400 godina, na 200 godina, na 100 godina. Naš mozak i dalje ima taj kapacitet, Bogom dan kapacitet, da memoriše mnogo više informacija nego što on to čini. Pa ako pogledamo da danas živimo do 100 godina, a da je čovjek pre potopa živeo 900 godina, onda je to blizu toga da koristimo 10%. Jedino što ne možemo da proverimo da li bismo sa 500-600 godina ispunili hard disk i ne bismo više mogli da pamtimo ništa. Mozak je plastična struktura, jednu stvar zaboravi, drugu nauči, tako da je vrlo teško to staviti u neke egzaktne kategorije. Dakle, odgovor jeste i nije tačan da koristimo samo deo mozga. Mozak uvijek funkcioniše kao celina, ali ima mnogo veći Bogom dan kapacitet za učenje nego što mi možemo u ovom kratkom životu da iskoristimo. I to ne može da se objasni evolucijom. Jer u evoluciji ste uvijek se odabira ono što je najbolje. Znači, ne biste vi mogli da imate mozak koji može da pamti 200 godina, ako je maksimalni životni vek 100 godina. Selekcija to ne bi selekcionirala i to je još jedan od jako mnogo dokaza da teorija evolucije putem prirodne selekcije zapravo bajka. A da li imamo neke dokaze o postojanju tih džinovskih ljudi koji su nekada, kažete, živjeli na zemlji? Postoje dokazi i postoje ostaci koji su iskopani, postoje mnogi zapisi, istorijski zapisi, dakle ne samo legende starih naroda, u legendama širom sveta se govori o džinovima. Postoje istorijski zapisi pre 200-300 godina, postoje biblijski zapisi, Golijat i David i mnogi drugi džinovi koji su spomenuti u Bibliji. Ono što je problem jeste da, dakle, od vremena Darvina, tamo negde druga polovina 19. veka, kada je ateizam zavladao u nauci, onda su ljudi koji su u prirodnjačkim muzejima počeli da, to jeste neka vrsta teorije zavere, ali pitanje je da li je teorija zavere ili zaista zavera, počeli su da sklanjaju eksponate koji se nisu uklapali u teoriju evolucije. I to nije priča koja je neproverena, i Photoshop i tako dalje, inače ima jako mnogo gluposti koje mogu da se vide po internetu, ali postoje jako mnogo artefakata za koje se zna istorijski da su bili izloženi u Prirodnjačkom muzeju, ne znam, British muzeju i tako dalje, i prvo su sklonjeni neki od njih, a drugima se gubi trag. Tako da se zna i za skelete ili delove skeleta, lobanje i tako dalje, džinova, koji su bili u katalozima kolekcija i nema ih. Postoji jedna priča da u Smithsonian muzej u Americi, u Washingtonu DC, da je sistematski uništavao te ostatke. Ja smatram da je to tačno i postoje argumenti da je tačno, ali su oni umeđu vremenu izbacili na internet neke fake podatke. To je isto kao sa vanzemaljcima. Izmešaju ono što je tačno sa onim što nije tačno i onda svako ko ozbiljno pokušava da se bavi time, onda kažem, pusti njega on je. Tako da je to neki domen sive teritorije i pseudonauke, da govorimo o tome da je postoji, ali da je uništeno. Međutim, toliko je kreacionista u Americi da su neki od njih iskopali ostatke, tako da možete da odete u neke kolekcije i da vidite koske koje su pripadale džinovima. A šta mislite o proučavanju DNK? Da li nam to može pomoći da bolje otkrijemo funkcionisanje života, odnosno da probamo da dekodiramo nečiji život, odnosno, ajde kažemo, poreklo života? Ja, kada sam završio fakultet u Beogradu 96. onda sam krenuo da se bavim molekularnom genetikom i kraj 20. veka u molekularnoj genetici je obeležilo sekvenciranje ljudskog genoma. Dakle, genom je kompletna DNK, tih 3 milijarde 600 miliona slova DNK,
I to je bio projekat, internacionalni projekat, ogroman projekat, koji je koštao milijarde dolara. I računali su da će negde do, ja mislim, inicijalno kad su krenuli u projekat, su računali da će negde do 2020. da sekvenciraju genom, ali je tehnologija toliko napredovala krupnim koracima da je sekvenciranje završeno 2001. Sekvenca, još je trebalo malo vremena da se uredi sekvenca i da se provere neke stvari, 2003. godine je objavljena kompletna sekvenca DNK čoveka. Za jedan takav projekat da bi se uradio, bilo je potrebno naći jako velika sredstva i je, deo priče je bio da je potrebno, neophodno da sekvenciramo ljudski genom i slažem se da je potrebno i u današnje vreme genomike nije samo ljudski genom, nego mnogi drugi genomi su sekvencirani, ali je deo priče bio neka ideja, ideologija da kada pročitamo ljudski genom, sve će nam biti jasno. I ispostavilo se kad je pročitan ljudski genom da kao kad čitate kinesku knjigu, ništa vam nije jasno. Jako mnogo iznenađenja je bilo u svemu tome. Prvo iznenađenje je bilo da na osnovu neke evolutivne logike, nagomilavanjem gena tokom evolucije i kompleksnosti čoveka, smatrali su evolucionisti da će kod čoveka da nađu negde 100.000 gena koji kodiraju belančevine. Ali su umesto 100.000 gena pronašli 20.000, negde do 25.000, zavisi kako definišemo gen, kod čoveka jednu četvrtinu nego što su očekivali. Dakle, najčešće kada teorija evolucije napravi neke predikcije, ona zapravo, te predikcije se pokažu kao netačne, što ukazuje da teorija sama po sebi nije ispravna. Dakle, 20 nešto hiljada gena. Pirinač ima preko 30.000 gena. Dakle, kada jedete rižoto, morate s poštovanjem da ga jedete, pošto je to organizam koji je kompleksniji od čoveka kada bi kompleksnost zavisila od količine gena. Neke vrste insekata imaju više DNK nego čovek, skakavci recimo. Tako da se ispostavilo da nije bitno koliko gena imamo, nego je bitno kako su geni umreženi i kako rade. I to je taj problem koji ne znamo. Dakle, sad smo pročitali DNK i onda su mislili sad sve će biti jasno za nasledne bolesti i za sve ostalo, ali smo zapravo tada shvatili da tek ulazimo na jednu novu teritoriju i sada i dalje je napredak veliki, ali korak po korak pokušavaju da shvate kako međusobno geni komuniciraju, kako funkcionišu i kako proizvode ćelije i organizme i mnogo više vremena će trebati tu knjigu koja je pročitana, mnogo, mnogo više vremena će trebati da razumemo šta tamo piše. Dakle, DNK, ljudski genom, jeste neka vrsta pomoći u razumevanju kako funkcionišemo, ali ta pomoć ukazuje na inteligentni dizajn, ne ukazuje na evoluciju. Sa druge strane, evolucionisti se ne bi složili pa bi rekli u genomici mi možemo da upoređujemo kompletnu DNK čoveka, kompletnu DNK šimpanze i vi možete da vidite da je podudaranje DNK šimpanze i čoveka, ranije su govorili 98%, sad priznaju da je 96%. I zar to nije dokaz evolucije? Sličnost ne može da bude dokaz zajedničkog porekla. Tih 4% koji su različiti, ako imate u vidu da je u pitanju 3 milijarde 600 miliona slova, 4% je ogroman broj. Kad kažete 4% ili 2%, to zvuči veoma ubedljivo, ali kad stvarno razmislite šta to znači, čovjek ima negde razlika između šimpanze i čovjeka i negde u 1000 različitih gena, koji ne postoje kod šimpanze, postoje kod čovjeka ili ne postoje kod čovjeka, postoje kod šimpanze. I to su takozvani orfan geni, geni siročići, koje je Bog ubacio u svaku vrstu specifično. Dakle, ako smo nastali od zajedničkog pretka, što je osnovna premisa teorije evolucije, onda bismo morali da delimo zajedničke gene i geni bi se samo delimično menjali tokom vremena, ali bismo uglavnom imali sve iste gene kao šimpanza.
Međutim, ne samo kod čimpanzi i čoveka, genomika, komparativna genomika, poređenje genoma čitave DNK je pokazalo da sva živa bića u svim taksonomskim grupama imaju set gena, negde od 500 do 1000 gena, koji su specifični za tu vrstu, specifični za tu porodicu i upravo je to ono što kaže Biblija da je Bog živa bića stvorio po njihovim vrstama. I sad smo na molekularnom nivou otkrili gde su te granice stvorenih tipova o kojima kreacionisti pričaju još od sredine 20. veka. Tako da predikcije evolucionizma uvek omanu i uvek idu u prilog inteligentnom dizajnu. A da li smo onda daleko od onog što se govorilo da će moći budući roditelji da biraju za bebu boju očiju, boju kose, visinu i tako dalje? Eugenika ili menjanje naslednih svojstava čitave populacije da bi poboljšali tu populaciju je ideja koja je bila privlačna praktično od vremena kada je genetika nastala i onda je primenio Adolf Hitler. I onda je svet shvatio koliko je to potencijalno opasno i etički neprihvatljivo. Međutim, ne zna se da i u Sjedinjenim državama i u mnogim drugim zemljama, u Japanu, recimo nedavno sam baš saznao u Japanu, posle Drugog svetskog rata, se vršila nasilna sterilizacija određenih grupa ljudi. I ta nasilna sterilizacija je vrsta eugenike. Dakle, vi neko ko sebi uzima za pravo da bude sudija, da kaže ko ima pravo da se razmnožava, da se reprodukuje, da učestvuje u sledećoj generaciji, ko nema pravo, su sterilisali recimo masovno siromašne crnce, ljude sa mentalnim bolestima, kriminalce i tako dalje. Ko ima pravo da odluči? Bog je dao čovjeku slobodu. I oni se igraju bogova i to je neka gruba forma eugenike koja je išla sve do 70. godina. Sad se sude neki crnci u Americi, traže odštetu od države što su nasilno sterilisani. O tome se ne priča. Dakle, nije se to završilo sa Trećim Rajhom. To je širom sveta. U nekim državama se nastavilo sa eugenikom i prisilnom eugenikom. Ali ono što je zanimljivo jeste da nove tehnologije u molekularnoj genetici danas omogućavaju editovanje genoma. Što znači da postoje molekularne mašine koje su otkrivene, koje mogu da iskrajaju gene, da ubacuju druge gene i jedino je etičko pitanje da li ćemo mi da menjamo na taj način čoveka ili nećemo da menjamo. Civilna nauka, složili su se dakle naučnici da to ne bi smelo da se radi etički, ali postoji vojna nauka za koju ne znamo šta radi, šta ne radi jer nije dostupna očima javnosti. Oruđe postoje da menjamo čoveka, da napravimo super vojnike ili bilo šta, recimo vojnike koji ne osjećaju bol. Koliko je urađeno, koliko nije urađeno, to su sve vrhunske tajne, vojne tajne. A šta drži na okupu nekih 100.000 milijardi ćelija čoveka? Šta je to što nas drži na... To je odlično pitanje. Vi biste bili odličan student biologije. E, kad bi moji studenti u Kanadi postavljali takva pitanja, bio bi srećniji. Zaista je, kada razmišljate o čoveku koji ima od 50 trilijona do 100 trilijona ćelija, gde je svaka ćelija živo biće, dakle vi možete da uzmete ljudske ćelije, da ih odgajite in vitro u kulturi. I svaka je živa i deli se. Ali sve one imaju svoj život, ali su istovremeno i deo organizma koji ima osjećaj da je jedinka. Vi imate osjećaj da ste individua. Ja imam osjećaj da sam individua, imam lično ime. Sećam se svog života, prošlosti. Dakle, šta je to što čini da praktično jedno društvo, svi smo mi društva ćelija, ogromno društvo, u meni ima više jedinki nego što ima ljudi na planeti Zemlji. Mnogostruko više.
nekoliko procesa koje mi znamo, a to se sigurno ne završava sa našim znanjem, sigurno će budućnost da otkrije još mnogo više, a i Biblija govori nešto do čega biologija još uvijek nije došla. Postoji nekoliko integrativnih sistema koji su morali da budu dizajnirani. Jer teorija evolucije kaže, bilo su prvo jednoćelijske životinje, pa onda se delile, pa se neke slučajno nisu podelile, pa su ostale zajedno, pa su tako rasle, pa smo dobili sunđere morske, pa onda, ne znam, meduze i tako dalje. Bajke za decu kada zaista razmišljate o tim evolutivnim pričama. Nekoliko sistema objedinjuje i čoveka i druga živa bića koja su sačinjena od velikog broja ćelija. Jedan sistem jeste humoralni sistem koji zapravo putem hormona u krvotoku reguliše i usklađuje to ogromno društvo ćelija, milijardi ćelija u jedan organizam, jer tokom krvotoka, cirkulacije, ti hemijski signali koji kolaju po našem telu zapravo javljaju različitim delovima tela da je u pitanju jedna jedinstvena celina. To je neki spor integrativni sistem. Žlezde sa unutrašnjim lučenjem kontrolišu taj sistem. Postoji brzi sistem, a to je nervni sistem. Dakle, nervni sistem kontrolisan mozgom sa jedne strane, ali također postoji i autonomni nervni sistem koji nije pod uticajem svesti, kontrolom svesti, dakle praktično dvojni sistem, objedinjuje čitavo telo, tako da ja mogu iz mozga da svesno pošaljem signal sve do noge, šta ću da uradim i da li ću da pomerim mišić i tako dalje. To su ti neki integrativni sistemi koji nam omogućavaju da imamo osjećaj da smo jedna jedinka, jedna individua. I zanimljivo, čovjek ako izgubi ruku, nogu amputacijom, nekada i dalje može da osjeća taj ekstremitet koji više nije tamo, zato što nervni sistem i unutar mozga se stvori jedna mapa, prosto trodimenzionalna mapa, tako da čovjek ima osjećaj svog tela u prostoru, što je jako, jako bitno za preživljavanje. Ako nemate osjećaj, onda lupate glavu. Doduše, meni se desi to da nekad kad je niži plafon. Međutim, smatram da to što biološki danas znamo šta to integriše nas i čini nas ljudima, naravno postoji taj psihički nivo koji je unutar mozga, gde mi tokom odrastanja dobijamo osjećaj da smo jedinka, da smo individua. Dete sa 2 godine još uvijek nema taj osjećaj da napravi razliku između sebe i drugih. Spoljne sredine još uvijek je izmešano, tamo do 3. godine su to već ličnosti, već zna sve. Dakle, to su ti neki integrativni sistemi koji znamo, ali već na nivou psihe i psihologije ne znamo sve detalje. Dakle, postoji nešto što ne može da se izmeri, a to je duh koji dolazi od Boga. I taj duh kao pokretački sistem, mehanizam, sigurno ima jako bitnu ulogu u integraciji svega toga. Ja kažem na predavanjima, kompleksnost jedne ćelije je takva da kada bismo mi morali da se brinemo, ne znam kako ću da stvarim hranu, kad trebam da udahnem, kad trebam da izdahnem, toliko je tih sistema automatizovano i radi, da kada bi trebali da se brinemo o najmanjem delu toga, pali bi mrtvi kao u momentu. Neko je morao da napravi te sisteme da budu automatski, neko je morao da se brine o svakom otkucaju našeg srca, vi to ne možete jednostavno da objasnite teorijom evolucije, ali čovjek kao individua ima taj neki deo koji je nematerijalan, koji je duhovan i koji može samo Biblija zapravo da objasni, koja govori kako je čovjek nastao, kao kombinacija materije i kombinacija duha koji dolazi od Boga, i tada smo žive duše. Biologija bi, mislim, mnogo, mnogo bolje oslikavala realnost kada bi malo više konsultovala, ne mora da prihvati bukvalno ono što piše u Bibliji, ali kada bi koristila ideje koje su tamo zapisane i pokušala da istražuje neke oblasti koje su danas a priori odbačene zato što je nauka materialistička. A koliko je zapravo tačno da čovek ne može da dodirne drugog čoveka, da to u stvari je samo jedna vrsta našeg osjećaja, a da se ćelije ne dodiruju.
To je potpuno tačno, ne samo ćelije, nego bilo koja materija. Zato što materija koja je sačinjena od atoma, svi atomi imaju jezgro koje je pozitivno elektrisano, protoni i oko tog jezgra elektronski oblak. Elektroni su negativno naelektrisani, a isto značno naelektrisanje se uvek odbija. Prema tome, površina svakog atoma, svakog molekule je negativno naelektrisana. I ona se odbija sa drugom površinom koja je takođe negativno naelektrisana. Dakle, kada bismo na nekom mikroskopskom nivou posmatrali šolju, recimo, ona ni na jednom mestu ne dotiče površinu stola. Ni na jednom, praktično levitira iznad. Mi ne sedimo na stolicama, mi lebdimo iznad stolica. Kada hodamo, nikad ne dodirujemo ni na jednoj tački podlogu, jer se negativna elektrisanje odbijaju i na taj način zapravo i ćelije isto se ne dodiruju, niti se ljudska bića dodiruju, niti bilo kakva druga bića. Što nas dovodi do nekih filozofskih i naučno-fantastičnih ideja o tome šta je zapravo realnost. Da, mnogi smatraju da je, eto, to je samo, na primjer, jedna iluzija koje nismo svesni, mnogi smatraju da je čitav život iluzija. Da li nas naša svest zapravo vara? Šta mislite o toj teoriji? Problem je što ne znamo ni šta je naša svest. Psiholozi uvek govore o podsvesti. I podsvest, mislim, ja se nisam mnogo bavio psihologijom, ali ono što znam iz biologije, što sam video, jeste da u mojoj struki, u mojoj branši, u biologiji, ima mnogo tih nekih ideja koje su prihvaćene, opšte prihvaćene, a da nikada nisu zaista dokazane. Teorija evolucije je najbolji primer za to. Ali u psihologiji, kada se govori o podsvesti, to meni isto zvuči jako bajkovito. Svi kažu podsvest. Svest je samo kao vrh nekog ledenog brega, a ono sve ispod je podsvest. Ne znam, ja sam ipak u egzaktnim naukama, bez obzira koliko odbacujem zvanične neke naučne stavove današnjice, mi zaista ne znamo šta je svest. Znamo i kada proučavamo kako funkcioniše ljudski mozak, znamo da osjećaj svesnosti i osjećaj postojanja koji imamo je uvek profiltriran. Naš mozak zapravo nam ne daje informacije kakve jesu, nego ih menja i mi smo svesni ne sveta onakvog kakav on jeste, nego sveta kako nam naš mozak predstavlja. Drugim rečima, naš mozak vrši neku vrstu cenzure. Najbolji primjer za to su boje. Mi vidimo boje kao različite, ne znam, spektar, plava, crvena i tako dalje. Boje ne postoje. Fizički mi znamo da su to samo različite frekvencije, različne talasne dužine elektromagnetnog zračenja, koje naš mozak na neki način interpretira kao boje i mi vidimo boje. Da li ih to čini manje realnim? Nisam siguran. Tako da, dakle, da li plava ne postoji ako je vidimo? Možda ipak postoji, možda talasna dužina ima neke osobine, možda taj mozak koji dekodira sve to, dekodira na ispravan način. Da li postoji vreme? U kom vremenu mi živimo? U sadašnjem vremenu, šta je sadašnje vreme? To je trenutak kada prošlost postaje budućnost. I to se stalno menja. Gde je sadašnjost? Ne postoji. Ako ne postoji sadašnjost, da li ja živim u prošlosti, da li živim u budućnosti? Ja bi ipak radio da ostanem u biologiji. Nekako mi je još uvek blaža nego fizika. U fizici se barata sa takvim nekim pojmovima koji mogu potpuno naglavačke da izokrenu naše kompletno shvatanje stvarnosti. Dakle, realnost je stvar subjektivnog osjećaja. A kada ste pomenuli svest, da li su sva živa bića svesna toga da su živa? Ono što je negativno kod kreacionizma i što ja otvoreno priznajem, jeste da je ljudi kada su kreacionisti, oni su automatski mnogo fokusirani na čoveka. Antropocentrični su. Zato što Biblija otkriva da je ceo život koji je stvoren, stvoren zapravo za čoveka i čovek je stvoren, to čitate u postanju na prvim stranicama Biblije,
Kada je stvoren čovek, data mu je funkcija. Danas u teoriji evolucije vi nemate funkcije, imate samo adaptibilnost, šta će da preživi, šta neće da preživi. Međutim, Biblija kaže i kada imate dizajnera, dizajner stvara funkcije. Današnja biologija odbacuje funkcije, a opet imate i funkcionalnu biologiju koja praktično ne bi trebala da postoji u uslovima darvinizma. Funkcija čoveka na planeti Zemlji je bila, kada je čovek stvoren pre pada u greh, da se stara, da vodi brigu, da bude dobar domaćin čitavoj planeti Zemlji, svim živim bićima. I to automatski stavlja čoveka u centar pažnje. I taj neki antropocentrični princip pomalo je naštetio našem razumevanju. On je ostao čak i kad je kreacionizam povučen, dakle kada je teorija evolucije došla, dugo vremena je taj antropocentrički princip činio da čovek posmatra sebe na potpuno drugačiji način nego sva ostala druga živa bića. I mi jednostavno nismo primetili koliko inteligencije ima, čak možda i svesti, ima u drugim živim bićima. Ako je nešto životinja, ne znači da nije svesno. Postoje različiti nivoi svesti, ne samo kod životinja i kod čoveka. Vrlo često mi nismo svesni nekih realnosti i oko nas i u nama. Fokusiramo se na nešto, potpuno zaboravimo na druge stvari. Dakle, svest je vrlo plastična. Postoje mnogi eksperimenti koji su pokazali zapravo prisustvo svesti kod drugih životinja, kod čimpanze, kod slona. Postoji taj eksperiment sa ogledalom. Vi ako stavite ogledalo ispred životinje, ona misli da je to neka druga životinja, ali šimpanza vrlo brzo shvati da je to lik, njen lik u ogledalu i onda počinje ne da dodiruje drugu šimpanzu lik u ogledalu, nego počinje sebe da dodiruje i shvati da može da vidi kako izgledam. Pa nisam baš tako lepko što sam mislio. Slonovi isto to mogu da urade, delfini isto to mogu da urade. Dakle, oni su samo svesni i to su u isto vreme životinje koje imaju najrazvijeniji mozak. Slon ima 5 kilograma mozga, mi imamo kilogram i pol u glavi. Slon ima veći mozak od čoveka, kitovi do 9 kilograma velik mozak imaju, a delfin, kada bismo proporciju napravili veličine delfina i čoveka, delfin ima znatno složeniji mozak od čoveka. Tako da ne znači da smo mi možda najsvesniji ili da smo jedini svesni na planeti Zemlji, ali to i dalje ne znači da nas Bog nije stvorio da budemo gospodari. Ako ne mora, onda bar kopna. I tu ulogu koja nam je dodeljena, mi smo kao vrsta u potpunosti upropastili, posekli smo džungle, zagadili vodu, vazduh, zemljište i Biblija otkriva u Otkrivenju i u drugim knjigama, kaže se u jednom stihu da Bog ide da uništi one koji zemlju uništiše. Tako da, na neki način, svesnost čoveka jeste drugačija, jeste specifična, ali ne isključuje svesnost drugih živih bića. A kolika je konekcija, na primjer, između čoveka i delfina? Dosta se o tome govori, kako tu postoji nešto što ne može još uvijek nauka da objasni i nešto što svakako, ajde da kažemo, podgreva različite teorije. Delfin je jedna od najfascinantnijih životinja. Pčela je za mene najfascinantnija, ali delfin je isto neverovatan. Delfin koristi ultrazvuk kada sonar ima praktično, kada pliva, može da se orijentiše, ne samo vid, koristi i vid, koristi ultrazvuk. Mi ne možemo da koristimo ultrazvuk. Što znači da delfin može da vidi kad je ženka trudna, može da vidi kroz svoje telo. Delfin može da vidi, recimo, ako neki čovek ima tumor ili tako nešto, jer je struktura tkiva drugačija. Oni žive u jednom svetu koji je mnogo zanimljiviji, verovatno, našeg sveta, je trodimenzionalan. Mi hodamo na dve dimenzije na ravnoj površini, oni plivaju u tri dimenzije i to je jedan od razloga zašto njihov mozak veći. Postoji mnogo istorijskih podataka i svedočanstava da su divlji delfini koji nisu dresirani još od antičkih vremena spašavali ljude. Dakle, kada davljenici, kad se potopi brod,
neki delfini su pomogli ljudima da dođu do obale. Tako da je to moguće drugo inteligentno biće koje živi na zemlji pod čoveka, da toga nismo svesni, moguće da oni imaju svoj etički kod, moralne zakone kao što ih i mi imamo, ali je jako teško to dokazati pošto sporazumevanje sa drugim vrstama je nešto u čemu mi nismo baš najbolji. A šta mislite o biljkama? Da li zaista biljke imaju neku vrstu svesti? Mnogi govore da, na primer, biljke mogu neku negativnu energiju da primete i da se to odražava na njihovo cvetanje i tako dalje. Biljke su jako zanimljive sa stanovišta biologije i sa stanovišta Biblije, a opet s druge strane ja kao zoolog uvijek kažem da su mi nekako biljke monotone i dosadne i tu grešim, sasvim sam siguran da grešim, ali ne mogu da pobegnem od toga, uvijek mi je zanimljivije kad neki leptir leti nego kad cvet cveta. Postoji mnogo istraživanja koje ukazuju da biljke imaju različite sposobnosti koje mi niti možemo da objasnimo, niti smo često spremni u egzaktnim naukama i da tumačimo i da objasnimo. To je isto neka vrsta rubne oblasti nauke i možda i pseudonauke. Pitanje je da li neka duhovna bića koja postoje po Bibliji, a nauka ih a priori odbacuje zato što je nauka materialistička, da li ta neka duhovna bića mogu da utiču na biljke i da koriste biljke kao medijum da bi zavarala neke. Mnogi ljudi su opsednuti sa time kako mogu da komuniciraju sa biljkama i tako dalje. Ja bih vrlo pažljivo pristupio tom terenu, ali biljke zaista jesu veoma zanimljive. Pre svega vi ne možete teorijom evolucije i borbe za opstanak da objasnite postojanje biljaka. Jer životinja može da pobegne, može da napadne, biljka raste u mestu, ne može da pobegne ni od vatre, ni od drvoseče, stoji tu i raste. Ako se osvrnete oko sebe, većina živih bića na zemlji jesu biljke. Dakle, nije trka do najjačih i najbržih. Biljke jesu uspešne i one su praktično baza svih ekosistema. U Bibliji, kada čitate, Biblija je jedino mesto gde možete tačno da vidite da je Bog stvarao život ne samo po vrstama, nego je stvarao ekosisteme. Prvo je stvorio čitavu zemlju, zatim je odvojio kopno i vodu, pa je napravio kopnene ekosisteme, vodene ekosisteme, pa je onda stvorio biljke trećeg dana, dakle kao bazu ekosistema koji proizvode hranu putem fotosinteze, pa je četvrtog dana postavio sunce da napaje energijom te biljke i onda je u poslednja dva dana stvarao životinje i čoveka. Postoji suštinska razlika između životinje i biljaka. Pre svega, biblijski mnogo izraženija ta razlika nego što biolozi prihvataju, koji odbacuju biblijski izveštaj kao bitan, naučno bitan. Biljke su stvorene različitog dana u odnosu na životinje. Dakle, biljke su stvorene ranije. I ono što je zanimljivo jeste da kada proučavate te stihove u Bibliji koji govore o životinjama, sve životinje imaju duh. Ne znači da imaju dušu u smislu u kome čovek ima, ali sve životinje imaju pokretački duh i zaista se pokreću i žive su na jedan drugačiji način nego biljke. Biljke jesu žive i kada je pogledate na nivou jedne ćelije, vrlo male su razlike između biljke i životinje, čak šta više biljna ćelija je kompleksnija od životinske ćelije zato što može da vrši fotosintezu. Ali na tom nekom makronivou biljka je drugačija od životinje. Ja sam to kao dete video i odlučio se da proučavam životinje, a ne biljke. I tek sam kasnije saznao da je Bog napravio veliku razliku između biljaka i životinja tokom stvaranja. U biologiji danas ta razlika još uvek nije prepoznata. Drugim rečima, biljke nemaju duh na način kako ga imaju životinje, jer to piše u Bibliji. I onda kada ljudi govore da biljke mogu da komuniciraju na neki način koji je duhovan, ja bih vrlo, vrlo bio pažljiv sa time, jer je moguće da je u pitanju prevara od strane tih nekih duhovnih bića. A sa druge strane, ko sam ja, naše znanje još uvek nedovoljno, postoje eksperimenti, čitave knjige su objavljene, ja imam jednu od tih knjiga, gde su radili neke parapsihološke eksperimente sa biljkama. I ljudi, i biljke, i
muzika, uticaj, ne znam, hard rocka na biljke i klasične muzike, kako će da rastu biljke. Ima tu jako mnogo zanimljivih podataka i siguran sam da će budućnost da otkrije neke stvari o tome. Biljke su neophodne za opstanak i nije bez razloga Bog stvarao biljke trećeg dana pre nego što je stvorio i čoveka i sve ostalo, nije bez razloga postavio Adama i Evu u rajski vrt, edenski vrt. Napravio je, dakle, stanište za čoveka. Stanište za čoveka je da budemo okruženi zelenilom, biljkama. Zelena boja, ta koja vrši fotosintezu, zapravo crvena vrši fotosintezu, zelenu vidimo. Ta zelena boja biljaka, ona odmara oči, prija ljudskoj psihi. I onda svi odemo u gradove, živimo u kutijama, daleko od prirode. Dakle, treba više vremena posvetiti biljkama, treba saditi biljke, gajiti biljke, treba otići na selo, vratiti se selu, a sa druge strane treba biti pažljiv da ne uđemo u neki spiritizam u vezi biljaka. Biblija uvek, najbolje je proučavati Bibliju i imati neki balansiran pristup. Ali sam, kažem, otvoren za i buduće istraživanje, sigurno da velika iznenađenja u vezi biljaka otkriju. A šta mislite o velikim katastrofama koje su pogodile svet? Govori se o udaru meteora koji je zbrisao sa lica zemlje dinosauruse i na neki način otvorio put za dolazak čoveka. Koliko je zapravo to realno da se desilo, pošto imamo neke koji tvrde da su ljudi postojali čak i kada su postojali dinosaurusi? Dakle, pre Darvina su geolozi i neki geolozi, zapravo Darvin je bio pod uticajem geologa evolucionista. Lyell i neki drugi geolozi, većina od njih su bili amateri, kao i Darvin što je bio amater. Dakle, Darvin je završio biologiju, on je pop, sveštenik. Jedino je uzeo neke kurseve iz prirodnih nauka. Ono što je zanimljivo u priči o katastrofama jeste da su kreacionisti starog vremena bili katastrofisti i neki su verovali da biblijski potop je bio jedina katastrofa, drugi su verovali, koji su proučavali slojeve sedimenata i fosila, da je moralo da bude više katastrofa. U današnje vreme i dalje su podeljena mišljenja, ali ono što je zanimljivo jeste da su dugo vremena geolozi evolucionisti bili uniformisti. I to sam pomenuo da recimo ako sedimenti nastaju 1 mm danas, onda su tako nastajali tokom hiljada i miliona godina. Međutim, stvari se menjaju i geolozi shvataju, naročito posle erupcije vulkana Sveta Helena u državi Washington, mislim 1980 ili 80 neke godine, zapazili su da ogromne geološke promene mogu da nastanu u kratkom vremenu. Tako da sad, iako su evolucionisti, mnogi geolozi postaju katastrofisti. I deo te priče jeste udar asteroida i izumiranje dinosaurusa, ali to nije bila jedina katastrofa. Dakle, praktično na granici svih tih velikih epoha geoloških je bila neka katastrofa. Najveće izumiranje, to na engleskom kažu Great Dying, je bilo u Permu. To je pre mezozoika, pre nego što se dinosaurusi pojavili, smatra se da je preko 90% vrsta izumrlo. Da je skoro da je izumro ceo život na Zemlji. Moje objašnjenje jeste da nije bilo mnogo katastrofa, bila je jedna biblijska katastrofa, potop, ali su u različitim sedimentima, dakle, različite grupe organizama, pošto su imale drugačiju sposobnost bežanja od katastrofe. Dakle, u najdubljim slojevima su morski beskičmenjaci, morski sunđer ili morski jež nije mogao da beže, oni su prvi zatrpani, zatim iznad njih su ribe koje su mogle da beže, pa onda posle toga kako je voda nadolazila, potopila je priobalne ekosisteme, močvare, nizijske ekosisteme i tek na kraju, dakle, dinosaurusi koji su bili najjači, oni se penjali na brda i tamo su i oni zakopani. Tako da vi na neki veštački način vidite različite slojeve u kojima su različiti organizme, ali to ne znači da su u pitanju različite katastrofe.
Ne možete vi da dokažete da je u Permu izumiranje druga katastrofa nego izumiranje u Mezozoiku kada su bili dinosaurusi. Ono što jeste dokazano je da je izumiranje dinosaurusa vezano za udar asteroida tamo negde u Jukatan i postoje dakle dokazi, tektiti i drugi dokazi, visoka koncentracija iridijuma. Iridijum postoji samo u asteroidima u visokoj koncentraciji, ne u zemljenoj kori. I dakle, nema sumnje da je u pitanju bio udar asteroida. Ako ste evolucionista, vi imate 4 milijarde godina da smestite to i dinosaurusi su živeli pre čoveka, 60 miliona godina i to je otvorilo prostor evoluciji sisara. Sve to ima neku logiku. Teorija evolucije nije nelogična, ali je vrlo površno logična. Čim uđete malo dublje u teoriju evolucije, počnete postavljati dublja pitanja, vidite da je zapravo nelogična. Samo je superficijalno logična. I postavlja se pitanje, dobro, ako smo kreacionisti i kreacionisti mlade zemlje, dakle, ako je zemlja stara samo 6000 godina, ako je potop bio pre 4500 godina, gde svrstati dinosauruse? I odgovor je taj da su dinosaurusi postojali zajedno sa čovekom. Uglavnom su izumrli u potopu. Teško je reći da li su svi dinosaurusi prirodne vrste ili su neki od njih genetički modifikovane vrste prepotopnog sveta. Sve više je pokazatelja koji pokazuju da je čovek prepotopnog sveta imao visoku tehnologiju. Možda i višu nego mi danas što imamo. A dinosaurusi praktično nisu izumrli u potopu ili u mezozoiku. Kroz istoriju imate zapise o zmajevima sve do pre nekih 200 godina. Čak i u današnje vreme postoje indicije da u Africi, u centralnoj Africi, Kongu, još uvek postoje neke male vrste dinosaurusa. Tako da pitanje dinosaurusa se uopšte ne sukobljava sa inteligentnim dizajnom, sa kreacionizmom. Često evolucionisti iznose to kao jedan od najvećih argumenta. Evo vidite, nekad su postojale životinje koje danas ne žive. Pa to je argument izumiranja, nije argument evolucije. Jeste, izumirale su životinje u prošlosti, izumiru i sada i sve više izumiru. I ako je to trend, to znači da je na početku, ako idete logikom, znači da je na samom početku morao da bude najveći broj vrsta. Pošto svo vreme izumiru, jel tako? Mi samo vidimo izumiranje. Što nas dovodi do stvaranja, do postajanja. Dakle, biblijski koncept je logičan, naučno logičan, jer objašnjava kako imamo sve manje i manje vrsta za proizumiranje, a ne sve više i više vrsta kako bismo trebali da očekujemo po teoriji evolucije. Katastrofe donose smrt. Kako biste definisali smrt? Smrt je jako zanimljiv pojam sa stanovišta biologije. Dakle, ja ne mogu da govorim o smrti sa stanovišta filozofije, sa stanovišta religije mogu da kažem samo ono što Biblija kaže o smrti, ne kažem mnogo, ali sa stanovišta biologije je smrt jako zanimljiv pojam, zato što za teoriju evolucije je smrt neophodna. Dakle, neophodno je da jedna generacija izumre i da bude prirodno odabiranje onih koji će proizvesti sledeću generaciju, tako da je zapravo teorija evolucije teorija koja slavi smrt. I to se prećutkuje. Kreacionizam je teorija koja slavi život, koja slavi stvaranje. I to je još jedna duhovna suprotnost između ove dve teorije. Da bismo razumeli šta je smrt, moramo da razumemo šta je život. A to je bilo prvo pitanje, ako se sećam danas, šta je život? I rekao sam, nemam pojma šta je život, ne znam šta je život. Mi znamo osobine života. Tako isto ne znamo šta je smrt, ali znamo osobine smrti i možete tačno da pratite šta se dešava sa ljudskim telom u tom procesu i u sudskoj medicini se zna i tako dalje, da mogu da odrede koliko je vremena prošlo posle smrti. Ali ono što je suštinski u vezi smrti jeste tajna. To je i dalje velika tajna i sve ljudske kulture su fascinirane na neki način smrću, jer ne znaju šta je to. A sa druge strane su fascinirane potrebom za večnim životom. Sve kulture imaju potrebu za večnim životom, od Egipćana koji su mumificirali svoje veliko dostojnike i faraone,
pa do današnjeg vremena i Volta Disneya koji je u tečnom azotu i čeka da nađu način da ga izleče i tako dalje. Dakle, svi ljudi žele da žive večno. Zašto? Ako smo proizvod evolucije, evolucija podrazumeva da treba da umiremo da bismo oslobodili prostor sledećoj generaciji. Zašto plačemo na sahranama ako je to prirodan proces da umiremo? Prema tome, nešto tu nije u redu. Smrt se uvukla i Biblija otkriva da je smrt uljez, da je smrt suprotnost života i da je smrt pobeđena. Isus je pobedio smrt na krstu, na Golgoti. Jeste da nas umiremo, ali Bog daje obećanje večnog života. Tako da život po svom principu jeste večan. Bog je večan i On je davalac večnog života. Mi imamo mogućnost pozajmljenog večnog života. A da bismo bolje razumeli smrt, treba opet da se vratimo u biblijskoj definiciji života, jer Biblija kaže da je Bog stvorio čoveka od zemaljskog praha, da mu je uduhnuo životni duh i da je čovek tada postao živa duša. Dakle, sada smo žive duše. U procesu smrti duh se vraća Bogu, telo se vraća u prah, duše nema. Zagrobni život duše, postojanje duše, nešto što se široko veruje u hrišćanstvu, vrlo mali broj biblijskih hrišćana odbacuje tu ideju, ali je to s jedne strane ideja koju ne razumemo dovoljno. Mi zaista ne znamo šta se dešava sa dušom, da li duša na neki način postoji posle smrti ili ne, najverovatnije ne. I to je opet poligon, kao i ono pitanje sa biljkama, poligon u kome duhovna bića mogu da varaju ljude, pa da se javi duh, ne znam, i zna sve informacije o osobi koja je preminula. Naravno da duhovna bića koja mogu da prolaze kroz zidovi, da nas posmatraju, da ih ne vidimo, mogu da znaju sve o nama. I da posle daju neke informacije, onda mislimo, jao, i prevarena se zato što ne znamo biblijske koncepte. Smrt je po Bibliji spavanje, dakle san bez sna, jednostavno nesvesno stanje u kome individua prestaje da postoji, ali taj životni duh se čuva kod Boga koji je večan, koji je darodavac života i može da vaskrsne osobu. Tako da bih ja okarakterisao smrt kao nesvesno stanje. Ne bih je okarakterisao, ja ne očekujem lično, možda ću biti veoma iznenađen ako završim u paklu ili u raju posle smrti, a pre vaskrsenja. Biblija govori o paklu i raju, ali o materijalnom paklu i raju, gde su materijalne duše, ne samo duše koje lebde. Tako da, dakle, smrt jeste velika misterija, i ja prihvatam, kao naučnik, smrt je zanimljiva i po tome što, recimo, ako govorimo o smrti jednoćelijskih organizama, jednoćelijski organizmi imaju potencijal da žive večno jer se stalno dele deobama. I taj život se prenosi sa ćelije na ćeliju, ali istovremeno svakom deobom ćelije vi ukidate postojanje ćelije koja se podelila. Da li je i to smrt? Dakle, na nivou ćelije smrt je drugačija kategorija nego na nivou celog organizma. I to je vrlo zanimljivo jer, dakle, imate na nivou jednoćelijskog organizma potencijal za večni život, ali isto tako imate stalno umiranje. Pošto se u našem telu te milijarde ćelija koje imamo stalno dele, to znači da u našem telu stalno postoji smrt i stalno novo rađanje. To su već neka filozofska pitanja koja izlaze iz okvira biologije. A šta biolozi kažu kada živo biće umre, ili evo konkretno čovek? Koliko organizam je zapravo još u tom nekom stanju ipak, kažemo, živog? Ne umiru sve ćelije zajedno sa smrću toga što mi osjećamo da smo individua kao celina. Neke ćelije nastavljaju da žive, ja mislim, još skoro do nedelju dana. A ne znam tačno podatke. Recimo, kod muškaraca brada raste i dalje posle smrti, par dana. Dakle, najveća misterija smrti jeste misterija te velike individue sačinjene od milijardi ćelija. I vi ne možete to da objasnite ako ne prihvatite koncept duha. Jer u jednom momentu nešto se gubi iz tela. Čovjek izdahne. Šta izdahne? Vazduh izdahne. Nešto izađe iz čovjeka. I to nešto je nematerijalno i vraća se Bogu i to nešto ne možemo da naučno merimo.
postoji i film, postoji i različiti radovi o tome da su stavljali ljude koji su bili na samrti, stavljali su ih na vagu praktično. I onda izgube, ne znam koliko, 20 nešto grama. Posle smrti to bi bila težina duše ili duha koji se vraća Bogu. Jeste zanimljiv koncept, ali zaista, zaista je nešto što je daleko od dobrog razumevanja, još uvijek ne znamo. A da li bi život imao smisla ukoliko bi smrt bila konačan kraj? Teorija evolucije ne daje ljudima nikakvu opciju. Dakle, ako prihvatimo teoriju evolucije, znači nema Boga. Mnogi ljudi to vole, zato su i prigrlili teoriju evolucije, jer nema apsolutnog davaoca moralnih principa. Svako je svoj Bog, svako ima izbor da radi šta hoće. Super. I sve je super dok ne dođemo do situacije da smo na samrti. I kad smo na samrti, onda se setimo da možda Bog ipak postoji. Ja pozivam gledaoce da razmišljaju o postojanju Boga pre nego što dođemo, a svi dođemo pre ili kasnije u situaciju da smo pred kraj našeg života i tad može da bude suviše kasno. Čovjek ima u sebi unutarnju potrebu za večnim životom, jer toliko smo složeni, toliko smo komplikovani da bi bilo suludo da je takva kompleksnost napravljena da bi postojala 50, 60, 100 godina i onda nestala zauvek. Ja smatram da je život po svom principu, po svojoj prirodi večan, ali da smo mi kao stvorena bića imamo samo pozajmljeni večni život, odnosno potencijal večnog života i u uslovima greha i pobune protiv Boga mi imamo taj problem što je svaki rođeni čovek pred moralnim zakonom 10 zapovesti koje je dao Bog kriv, a plata za krivica, odnosno plata za greh je po Bibliji smrt. Bez obzira da li sam slagao nekoga ili ubio nekoga, po našim ljudskim standardima to su ogromne razlike. Po apsolutnom standardu, jer Bog je apsolutno, ima apsolutni moralni standard, koji je beskonačan, to nije velika razlika da li sam nekog slagao ili sam ubio. I plata za obe je smrt. Prema tome, svi smo osuđenici na smrt i fantastično otkrivenje Svetog pisma i ono jedino što hrišćanstvo ima, a sve druge religije nemaju, jeste da se mi kroz religiju ne spašavamo svojim delima, nego se spašavamo onim što je Bog učinio za čoveka. Rođenjem Isusa Hrista, Boga čoveka, koji je prineo sebe kao žrtvu za sve grehe sa kojima smo mi rođeni i stekli tokom života, jedina stvar koju treba da uradimo, dakle dar je dat čoveku, jedina stvar koju treba da uradimo u životu je da stisnemo petlju i da priznamo pred ljudima i pred Bogom da je Hristos umro za nas. Dakle, Hristos je umro za mene, Boži sin je umro za mene i on zastupa mene pred zakonom koji je savršen i večan, pred zakonom pred kojim bih ja trebao da umrem, ali će njegova krv mojom verom da izbriše tu krivicu greha i da da večni život koji je trebao da bude takav kakav jeste od samog početka. To je lepota hrišćanstva i to je nešto što je velika nada čoveku koji je i na samrti, čoveku koji gleda druge kako pate i umiru, čoveka koji poseti groblje i svoje najdraže koji su tamo. Vaskrsenje je realni fenomen. Ja imam prezentaciju, naučnu prezentaciju o mogućnosti vaskrsenja i smatram da je hrišćanstvo, biblijsko hrišćanstvo, fantastična religija, jer ne daje samo utehu, kažu religije opium za narod, ne daje utehu koja je prazna uteha, to nije zabluda, nego daje jednu veoma argumentovanu, veoma logičnu utehu čoveku, jer vi kada posmatrate svet možete da vidite da Bog mora da postoji i taj Bog se objavljuje u Bibliji i taj Bog obećava da svako koji veruje da Isus Hristos umro za nas i za naše grehe, prihvati to verom, odbaci greh i krene tim hrišćanskim putem života, dobit će večni život kao dar. Dakle, ne kao nešto što mi treba da zaradimo, ne možemo da zaradimo, kao dar od Boga. A da li možda u genima imamo zapisano vreme smrti? Ima različitih tumačenja. To sad ulazimo u problematiku starenja.
Da li je starenje samo proces neki termodinamički, kako se nagomilavaju mutacije, pa vremenom gubimo informatički integritet, otkazuju nam organi i na kraju umiremo, ili je čovek predodređen da živi određeno vreme? To je delom i filozofsko pitanje, ali ono što je zanimljivo jeste da kloniranjem ovce Dole, dakle, kada je prvi put klonirana jedna kompleksna životinja, ovca, klon je dobio DNK od odrasle ovce, koja je već bila stara nekoliko godina, i Dole je praktično živela samo pola životnog veka. Što znači da u hromozomima, na kraju hromozoma, postoje telomere koje se skraćuju svakom deobom u telesnim ćelijama i na neki način određuju kao časovnik koliko će organizam da živi. I to je specifično za svaku vrstu. Dakle, nisam siguran da individuama piše negde u zvezdama koliko će da žive ili Bog određuje koliko će da žive. Bog dozvoljava u ovom svetu kojim vladaju sile zla trenutno, dozvoljava da slučajnosti prave stvari koje često ne razumemo i ljudi nastradaju u momentu, izgube život zbog nekakvih slučajnosti. To je dakle jedna strana realnosti, ali druga strana je ta da Bog obećava, ako izaberemo prave odluke, da je to problem koji će da reši na kraju vaskrsenja. Ali pitanje da li je meni određeno tačno koliko ću godina da živim, mislim, Bog to zna u svom sveznanju unapred, ali mislim da nije definitivno određeno. Ono što je zanimljivo jeste da je Bog rekao pre potopa, dakle pre nego što je, kada je Noe dobio nalog da gradi barku, da spase čovečanstvo i ceo životinski svet za ovaj svet u kome mi danas živimo, Bog je rekao da potop dolazi na svet zato što su ljudi iskvarili svoje puteve, moralne puteve pred njim, i da se kaje što je stvorio čoveka. On je to izgovorio u Bibliji, možemo da čitamo, ali ipak nije odbacio čoveka. Ipak je došao kao Božji sin, nije se predomislio Bog nikada u pogledu čoveka. I, dakle, odlučuje da nas spase najvećom cenom koju je mogao da plati, smrću svog sina. I rekao je Noju, neće se moj duh do veka preti sa ljudima, evo im 120 godina. Taj tekst može različito da se tumači, prošlo je 120 godina do potopa, ali vidite posle u rodoslovima, posle potopa, da je životni vek pao sa 900 godina na 450 godina i na 220 godina, na kraju na 100 godina, 100 do 120 godina u Avramovo vreme. Od tada je još uvek padao, pa sad se ponovo malo podiže. Tako da ljudski vek jeste smanjen. I to možemo da vidimo samo iz Biblije, pošto Biblija tačno daje rodoslove kad je koji patrijarh rođen, kad je dobio dete, kad je umro. U godinu. Neverovatna knjiga. I možemo to i genetički da objasnimo, to je jedna druga tema koja zahteva čitavo jedno predavanje o genetici životnog veka čoveka i skraćenju životnog veka. Ali u svakom slučaju Bog jeste uticao na skraćenje životnog veka, jeste napravio granicu koliko čovek može da živi. Tu je negde oko 120 godina granica, neko možda može da prebaci par godina više, ali je to granica koja je data posle potopnom čoveku. To je jedan kratak život kada uporedite sa 900 godina, život koji je dovoljan da donesemo odluku. Dakle, mi u ovom životu ne možemo mnogo toga da uradimo. Praktično nam u školovanju prođe trećina života. Posle imamo još jednu trećinu dok smo u punoj snazi, posle toga oronjavamo i starimo, spremamo se za smrt. Zaista smo kao leptiri na povetarcu i mislim da je suština ovog života, jednog jedinog koji imamo, neke religije kažu imaš reinkarnaciju pa ćeš ti u sledećem životu da imaš ponovo šansu. Ne, Biblija kaže da je jedan život, imamo jednu šansu da donesemo pravu odluku i mislim da je potrebno iskoristiti taj život, razmišljati o tim najdubljim temama. Ja znam da je svakodnevni život težak, on je težak i u Kanadi kao što je težak i u Srbiji. I uvek nas brige okupiraju šta ćemo da radimo ovog meseca, kako ćemo da poplaćamo račune i tako dalje. Ali mislim da je jako važno da razmišljamo
za šta treba da se opredelimo. I smatram da treba da se opredelimo za princip dobra, za princip ljubavi koji je Isus propovedao i zbog toga je bio razapet na krstu, jer ovaj svet ne želi ljubav, ali je Bog pobedio ovaj svet. Koliko je moguće da naučno otkrijemo šta se dešava iza horizonta života? Ja smatram da je jako teško naučno otkriti šta je iza horizonta života, slično kao recimo fizičari kada govore o crnim rupama. Vi ne možete da vidite iza horizonta događaja kod crne rupe, zato što jednostavno nema informacije koja dolazi natrag. Tako isto sa smrću, nema informacije koja dolazi natrag, osim Hrista koji je vaskrsao. Praktično u Bibliji imate jedinu informaciju koja dolazi natrag iz smrti. I ja ne bih mnogo gubio vreme, ja lično sad kada bih proučavao, ne bih mnogo gubio vreme da proučavam život posle smrti i takve teme na naučni način. Mene najviše fascinira kompleksnost života koji je stvoren, ono što mogu da opipam, da vidim, da snimim, da uslikam, što mi jako mnogo svedoči o inteligentnom dizajnu i tu sam nekako fokusiran. Da li će nauka da ide u tom smeru? Ja mislim da nauka to smatra i dalje rubnom granicom naučnih saznanja, tako da mainstream nauka se ne bavi mnogo pitanjima smrti, stvari koje dolaze posle smrti ili da li možemo da se vratimo i tako dalje. A kako da tumačimo svedočanstva ljudi koji govore da su bili klinički mrtvi i da su videli neko svetlo? Postoje dve mogućnosti. Dakle, moguće je da Bog vraća ljude koji su na samrti ili u kliničkoj smrti, a sa druge strane je moguće da su u pitanju različiti procesi, fiziološki procesi u mozgu, jer vi da vidite svetlost koje nema, dovoljno je da zatvorite oko i da se lupite po oku, jer senzori u oku ne mogu da, ili mogu da naprave bol ako suviše pritiska stavite na senzore, ili mogu samo da pošalju mozak signal koji uvek šalju, a to je svetlost. Pa ako prenadražite taj senzor, on će poslati svetlosni signal, pa ćete vidjeti svetlost, iako nema svetlosti, u pitanju samo udarac. Tako da mi ne znamo fiziološki šta se dešava sa mozgom koji se gasi. Ljudi kažu da im čitav život pređe ispred očiju. Moguće je da se oslobode informacije koje se nalaze u memoriji, ali je jako teško proučavati tu oblast koja je pred samu smrti ili praktično u procesu smrti, ali istovremeno je zanimljivo proučavati, jer možemo da dođemo do nekih saznanja koje je teško eksperimentalno ponoviti, ali zanimljivo, meni je zanimljivo to da većina ljudi koji su imali taj fenomen kliničke smrti govore o svetlosti. Siguran sam da Bog jeste svetlost, ali nisam siguran da li su zaista videli vrata tog večnog života ili su doživeli neki fenomen koji može fiziološki da se objasni. Dakle, ja jesam kreacionista, pripadam inteligentnom dizajnu, ali istovremeno sam naučnik koji je skeptičan. Dakle, ne znam da li je u pitanju dokaz, vrlo je teško kada kažete dokaz, ali je fenomen zanimljiv zato što mnogi ljudi govore istu stvar. Dakle, ima tamo nešto u tome. A možemo li se nekako povezati sa onima koji su umrli, odnosno da komuniciramo sa njima? To je jako opasna oblast, zato što po Bibliji mrtvi ne mogu da komuniciraju. Biblija kaže da mrtvi spavaju, a sa druge strane komuniciranje sa mrtvima je realni fenomen. Mnogi ljudi se bave spiritizmom, prizivaju duhove i tako dalje. I sad kako pomiriti dve stvari? Biblija kaže da mrtvi spavaju snom bez sna, nisu svesni, a sa druge strane komunicirate sa mrtvima. Moj stav je, i biblijski stav je, da su u pitanju pali anđeli koji se predstavljaju kao duše mrtvih, a to je jako opasan teren jer mogu čoveka da dovedu do ludila i mogu da čoveka skrenu sa tog Hristovog puta gde je spasenje. Dakle, ja bih savjetovao svakom čovjeku da se drži što dalje od prizivanja duhova, komunikacije sa tim nekim spiritističkim silama koje jesu realni fenomen, ali nisu ono za što se predstavljaju. Po Bibliji su duhovna bića koja su pala, demoni, Satana,
on je otac laži. I ne možete da očekujete od njih ništa drugo nego laži i prevaru. A da li je strah od smrti zapravo besmislen, s obzirom da je niko nikada nije izbegao? Strah od smrti nije besmislen. Ja smatram da on svedoči da smo mi stvoreni da živimo večno. Smatram da činjenica da imamo strah od smrti svedoči da nismo nastali procesima evolucije. Jer, mislim, zašto bismo imali strah da jedemo ili strah da spavamo? To su prirodni procesi. Ako je smrt prirodni proces, ne bismo trebali da imamo strah od smrti. Smrt nije prirodni proces. Iako svi umiru. To je jedan od najvećih paradoksa. Zato što stanje na planeti Zemlji nije prirodno stanje. Mi smo pod režimom greha koji nije prirodno stanje. Ali tokom 6000 godina smo se toliko navikli na smrt da nam je to sad obično. Za Adama i Evu, prva smrt kada ih je Bog obukao u kožne haljine, kada su uzbrali sa drveta pa su videli da su goli i kada ih je obukao u kožne haljine. Kako je to uradio? Da li je stvorio kožne haljine ili je zapravo zaklao jagnje, oderao pred njihovim očima u savršenom svetu iz koga su upravo izašli? Jagnje koje je simbol božanskog jagnjeta Isusa Hrista koji će doći da umre za nas i kroz taj simbol ogrnuo ih, pokazavši da samo od Boga dolazi spasenje. Jer su oni sebi napravili od smokovog lišća neke pregače, ali to nije, time nisu mogli da reše problem. I to je to neko protoevanđelje. Dakle, mi ne možemo da rešimo probleme koje imamo. Mi ne možemo da pobedimo smrt. Svako umire. Ali to ne znači da je smrt prirodni proces. Jedini način kojim mi možemo da pobedimo smrt jeste da priznamo spasitelja Isusa Hrista. A da li možemo da pobedimo smrt? Ikako. Da li biolozi rade na tome? Biolozi rade na produženju života. Milijarderi, oni ulažu velike pare i možete sad, kada gledate Rothschilde i ostale, sve duže i duže žive, menjaju im po 5-6 puta srce i tako dalje. Jer vi kad imate tolike pare, ako ste ceo život posvetili sticanju materijalnog i nekoj vlasti koja je prolazna i tako dalje, onda želite da to imate što duže. Ako imate sredstva da pomognete to, trend je takav da se pokušava da se produži životni vek, ali je to jako nepoštena oblast, zato što će uvek biti dostupna maloj grupi, nekom sloju, kremu, koji ima sredstva za tako nešto, dok većina ljudi živi u uslovima koji su ispod standarda nečega što je dostojno za čoveka. A da li je ključno, na primer, u biologiji sačuvati mozak, na primer, izvršiti transplantaciju na drugo telo i onda bi čovek mogao da kaže da je uspeo da pobedi smrt? Postoje dva tipa istraživanja. Jedan je da se transplantira glava. I bio jedan Rus, bila je priča, to mislim 2016. godine, koji je inače imao neku, ne znam, paraplegiju ili neku degenerativnu bolest, u kolicima je bio, ali mu je mozak i um mu je potpuno funkcionisao dobro. I onda jedan italijanski hirurg, neurohirurg, je ponudio da izvrši transplantaciju glave prvi put kod čoveka. Transplantacija glave je izvršena i kod pasa i kod majmuna, i živeli su negde do nedelju dana, nekada i duže, dakle, glava nakalemljena na drugo telo. To su strašni eksperimenti kada razmišljate o tome, ali su tehnički mogući. I ovaj Rus, jadnik, je potpisao da hoće to da urade i posle, verovatno, javnost se pobunila, nisam pratio sve tačno šta se desilo, uglavnom mislim da do operacije nije došlo. Dakle, kod čoveka zvanično takva operacija nije urađena, ali je činjenica da najčešće umiremo zbog nekih problema u telu, srce ili neki drugi problemi, rak, ne toliko zbog mozga. Dakle, mozak može da živi duže nego što može ostatak našeg tela. I ako je duša i naša svest zaista unutar mozga, to je jedno pitanje. Mi ne znamo, nemamo zaista dokaz da li je svest unutar mozga, ili Biblija stalno govori o srcu kao nekom izvoru emocije, to je u poeziji opšte prihvaćeno. Tako da jako mnogo još uvek, iako jako mnogo znamo, jako mnogo još uvek toga je nepoznato, i zanimljivo je da
kada bismo želeli da sačuvamo ljudski um, ako je naša individua u mozgu, sećanja i sve ostalo, onda treba da, dakle, da pokušamo da nađemo način kako da sačuvamo tu komponentu osobe. Jedan način je taj što sam rekao da pokušavaju da rade transplantacije, drugi način je da prebace informacije iz mozga, iz biološkog sistema, iz ćelija, na hard drive. I to se radi sad uveliko na tome, ti biološki čipovi koji mogu da se povežu sa neuronima i tako dalje. I smatra se negde oko 2050. da će uspeti, dakle ako je neko na samrti, prebacite svoju memoriju na kompjuter i onda imate dedu tamo na kompjuteru, gde si deda, kako si. Ja mislim da je to igranje tvorca, nisam siguran da će uspeti u tako nečemu, niti u produženju života do večnosti, možda će uspeti da produže život za par desetaka godina, možda stotinjak godina, ali mislim da je ostalo jako malo vremena. Ovaj svet toliko krupnim koracima ide u svoju propast, globalno gledajući, da mislim da će Bog uskoro da se umeša u istoriju i da završi u patnju. A šta možemo reći o vaskrsenju? Šta nauka kaže o vaskrsenju? Da li je vaskrsenje moguće ili zapravo samo uteha? Nauka o vaskrsenju ne kaže ništa. Dakle, materialistička nauka a priori odbacuje sve što je vezano za religiju i za Boga, ali naučno vaskrsenje može da se objasni sa različitih stajališta. U prirodi imate vaskrsenje, recimo semenje mnogih biljaka može da miruje po 1000-2000 godina i onda da iznikne lotosovo seme. Na arheološkim nalazištima u Japanu su našli po Aziji, zasade ga ono iz klija. Dakle, to seme na neki način je čuvalo u sebi klicu života 1000 godina i onda na neki način vaskrslo. Zatim većina insekata, insekti su živa bića koja dominiraju zemljom, preko 1.000.000 vrsta insekata ima. Od toga najveći broj insekata se razmnožava putem metamorfoze. Recimo leptir, iz jajeta izađe gusenica, ta gusenica raste, pretvori se u lutku i onda iz lutke izađe odrasli leptir. Ta metamorfoza od gusenice do odraslog leptira kroz fazu lutke zapravo uništava telo gusenice. Gusenica samu sebe svari i pretvori se u čorbu i samo grupe ćelija, klasteri ćelija koje su ostale u toj lutki, one rastu i iz delova sklapaju, to se zove imaginalni diskovi, iz delova sklapaju telo odraslog leptira. Svaka noga posebno, svako oko posebno, krila, antene, sve se sklapa kao Frankenstein iz delova i onda izlazi leptir koji je potpuno drugačije biće nego što je bila gusenica. Gusenica je bila crvolika, hodala u dve dimenzije, ovaj leptir sad leprša okolo na suncu i hrani se nektarom i ambrozijama. Tako da je to slika vaskrsenja koju je Bog dao u ovaj svet i izuzetno je dominantna slika, većina vrsta životinja koje žive na zemlji se upravo tako razvijaju. Mi nemamo metamorfozu. Mi se direktno razvijamo, dakle beba izgleda kao odrasla, samo malo su drugačije proporcije i onda raste do odrasla. Mi nemamo metamorfozu, ali većina živih vrsta prolazi kroz metamorfozu koja zapravo nije ništa drugo nego simbol vaskrsenja. A koliko je moguće da se neko ko je vaskrsao seti onoga iz prošlosti, nekog svog prošlog bistvovanja? Nema poente ove patnje i donošenje odluke u ovom životu, ako se nećemo sećati života. Dakle, po vaskrsenju mi ne ukidamo osobu koja je bila. Neće Bog nas učiniti boljima. Mi treba da se trudimo da smo dobri uz Božju pomoć. U ovom životu Bog će nas vaskrsnuti onakve koliko smo uspeli duhovno i onda imate večnost za rast. Ali treba da pokažete inicijativu, treba da pokažete taj prvi korak, da ste spremni da idete tim Božjim putem. Ono što će učiniti u vaskrsenju, o čemu govori Biblija, jeste da će dati ljudima drugačije telo, neraspadljivo telo. I o tome apostol Pavle govori, jer ovo smrtno treba da se obuče u besmrtnost i raspadljivo u neraspadljivost. I to će se desiti u trenuću oka. To je sve što Biblija govori, dakle nisu moje teorije, nego čitajte Bibliju.
I vaskrsenje će se dogoditi paralelno sa metamorfozom, jer uvek će biti generacija ljudi koji će živi dočekati Hrista. Vaskrsnuti će biti oni koji su pomrli. Ali živi koji će ga dočekati, to je jedina generacija koja će doživjeti metamorfozu. Dakle, ovo raspadljivo mesno telo odjednom postaje neraspadljivo telo. I kao biolog jedva čekam da imam tu biologiju neraspadljivosti koju Bog ima spremljenu za nas. Možemo samo da zamišljamo kako to funkcioniše. A kako da objasnimo, na primjer, da se u nekim kivotima manastira nalaze mošti koje se nisu raspale, dakle, za vekove? Često se koriste u tradicionalnom hrišćanstvu mošti. Ja to ne vidim nešto kao nešto negativno, ne vidim i kao nešto pozitivno, ali često ljudi u biblijskom hrišćanstvu ne stavljaju mnogo akcenta na mošti. Problem je u tome što ljudi imaju tu sklonost da slave ostatke ili nešto što nije direktno Bog. Bog kaže da njega treba da slavimo i njega treba da obožavamo, a ljudi koji su bili verni Bogu kroz istoriju, sveci, ako Bog odluči da sačuva njihove ostatke, da se ne raspadnu, to je do Boga i to je po meni pozitivno i lepo je čuvati to, ali im ne služiti, ne im se klanjati, ne ih ljubiti. Bog je taj koji je davalac života. Ako je neko, to su naša braća iz prošlih vekova, ako je neko verno služio Bogu, Bog može da sačuva mošti, da se ne raspadnu, da pokaže da on ima tu moć. Ali to nije tehnički tako teško da se uradi. Bog samo treba da spreči razvoj mikroorganizama. To možemo i mi da uradimo. Jeste neprirodno, ako iskopate telo koje je, ne znam, 200-300 godina bilo u grobu pa se nije raspalo. To jeste na neki način neprirodno, ali takvi procesi, postoje mnogo veće čuda od toga. I ako su nekome potrebna čuda da bi verovao u Boga, nek proučava Bibliju. Za mene je najveće čudo kad leptir izlazi iz lutke. A da li, na primjer, kada ljudi govore da su neke mošti isceliteljski i tako dalje, da li bi trebalo da imaju u vidu da je u stvari Bog taj koji im daje isceljenje, a ne mošti? Da, Bog je taj koji isceljuje, mada je Bog, kada čitate Dela apostolska i neke knjige u Starom zavetu, bilo je slučajeva, jer Bog traži od čovjeka veru. Ono što je od Avrama tražio, to nije tražio ni od jednog drugog čovjeka. Od Avrama je tražio da prinese Isaka na žrtvu. Zamislite vi to. U današnje vreme u satanizmu ljudi to rade. Ali nije dozvolio da Avram to ispuni. Tražio je da vidi od njega bezuslovnu veru i pokornost. I onda ga je nazvao ocem i Avram je otac tri monoteističke religije. Dakle, Bog traži nekad od nas da ispoljimo veru ne na standardni način. Od jedne osobe će tražiti jednu stvar, od druge osobe će tražiti drugu stvar. I kroz to može da traži od nekoga da ispolji veru, da uradi nešto što meni lično izgleda nelogično. Ko sam ja da kažem Bogu šta je logično i kako treba da radi? Isus je rekao, ima recimo podatak zapisa u evanđeljima, kada je jedna žena patila godinama i imala bolest i samo se dotakla Hrista kada je prolazio kroz masu ljudi, i on je pitao kome se dotaknuo. A prolazi, gura se, kroz masu ljudi prolazi. I stalno ga svi dotačenju. I onda ga učenici kažu mu, pa rabi, učitelju, svi te dotiču. Kako mislite ko se dotakao? A ova je žena verom sebi napravila u glavi ideju, koncept, da samo ako se dotakne Hristove haljine, bit će isceljena. I onda Isus govori, idi sestro, vera tvoja pomože ti. Jer je on osjetio da iz njega izašla energija. Prema tome, Bog traži od nas inicijativu i ako će za nekoga vera biti ispoljena u tome da će on verovati da će na taj način da bude isceljen, ja ne vidim ništa loše u tome, kroz mošte ili kroz bilo šta, ali za mene lično ja mogu od Boga da tražim. Ako mi je potrebno isceljenje, lično ću se obratiti njemu kroz molitvu. Ali kažem, za svakog čoveka je Bog ostavio drugačiji put. A da li je vaskrsenje možda moguće u smislu kloniranja čoveka?
Kloniranje čoveka nije vaskrsenje jer je klon genetička kopija, ali je druga individua. I to je jako problematično, jer mi imamo tehnologiju da kloniramo. Ali time mi stvaramo novi život i to nije ista osoba. Genetički jeste ista osoba, što dolazimo do pitanja šta je duša. Da li mi kloniranjem bismo naterali Boga da da novu dušu toj kloniranoj osobi? To su pitanje koje već prilaze biologiju, tako da teško o njima govoriti. A da li samo ubice mogu da računaju na vaskrsenje? Ono što znam sigurno jeste da Biblija kaže da nije na nama da sudimo. Dakle, na nama je da pomognemo našoj braći i sestrama da nađu put do spasenja, do Hrista, koliko je nama moguće. A Bog je taj koji sudi. Mi zaista ne možemo da uđemo u um. To su ogromne patnje često. Ljudi koji imaju neizdrživ bol. Ja ne opravdavam samoubistvo, ali ni ne osuđujem samoubistvo. Bog je taj koji će da odluči da li individualno, da li u svim slučajima, to je do njega, ja zaista ne znam, Biblija o tome ne govori mnogo, da li čovjek koji digne ruku na sebe, da li će biti vaskrsnut, to je do Boga. On najbolje poznaje čovjeka, ljudsku dušu, patnje kroz koje prolazimo, ali Bog je stradalnik zajedno sa nama. Dakle, nije neki sudija koji sedi tamo i koji hladnokrvno donosi odluke. On poznaje čoveka, on je postao jedan od nas. Znam da su to teška pitanja, da u mnogim porodicama ima slučajeva samoubistava. Mislim da to nisu izgubljeni slučajevi. Nadam se da, i kažem, to ostavljam Bogu da odluči, ali to je uvek najčešće uzrokovano velikim duševnim bolom. Ljudi pokušavaju da pobegnu od toga i često ljudi koji su oko njih ne razumeju da ljudi pate. Do te mere da ne mogu da izdrže više. Tako da, eto, to je jedna oblast koja Bog je sudija. A da li vi kao biolog, da li znate možda za neke slučajeve da životinje mogu da budu suicidne? Životinje nekad izvršavaju samoubistvo, nekad čak i kolektivno samoubistvo, recimo kitovi, delfini, ali što više proučavamo to, dolazimo do zaključaka da zapravo je u pitanju da pogreše. Nešto ih, recimo, natera da pobegnu iz vode, da se nasuču. Pošto oni koriste ultrazvuk, često različite vrste zagađenja kojeg mi nismo ni svesni, utiče na njih, recimo, buka brodova, zatim sonari koje koriste podmornice i vojna tehnologija, često ih dezorijentiše. I onda jednostavno se masovno, čitavo jato se nasuče na obalu, a morski sisari kada su na obali ne mogu, nisu stvoreni da žive na suvom. Posle nekoliko sati ne može čisto srce da im izdrži na kopnu, da radi i uginu. Tako da to izgleda kao neka vrsta samoubistva, ali zaista ne znamo da li je samoubistvo. A da li će jednog dana nestati sav život koji poznajemo? Jednog dana će ova planeta, dakle ako čitamo Otkrivenje, kada Isus dođe drugi put, on će u potpunosti da uništi zemlju. Zemlja će biti pusta kao Mars, što je sada, na 1000 godina. Dakle, to je biblijska teologija, eshatologija završnih događaja. Ja kao biolog ne bih puno o tome da pričam. Ima teologa koji su mnogo, mnogo bolje verzirani da o tome govore, ali pozivam ljude da čitaju Otkrivenje i da vide šta tamo piše, dakle šta će Bog da učini i posle toga 1000 godina, dakle, će da stvori svet kakav je trebao da bude, savršen, bez greha, bez smrti. Da li će to biti pobeda života nad smrću ili obrnuto? To je pobeda života nad smrću, ali je tih 1000 godina zapravo vreme odmora, jer imate koncept sabata ili subote u Starom Zavetu. Bog je stvorio svet za 6 dana, 7. dan se odmorio. Nije on trebao da se odmori, nego je napravio, vi recimo, lunarni mesec koji traje 28 dana, 28 nešto, godinu, sve možete astronomskim jedinicama da odredite. Međutim, sedmica koju čitav svet koristi imate samo u Bibliji u postojanju. Dakle, Bog je stvorio ovaj materijalni svet da postoji u sedmicama.
I taj sedmi dan je zapravo odmor i onda su Jevreji imali sedmu godinu koja je bila za odmor. Recimo, 6 godina su obrađivali zemlju, 7. godinu su ostavili da raste bez da je zasejavaju, da se zemlja odmori. I Bog je rekao da će, kada uništi greh i zlo na zemlji, ostaviti zemlju 1000 godina pustu, da se ne radi na njoj, da se zemlja odmori od zločina koji su na njoj urađeni. I onda će posle te 1000 godine, koje je zapravo 6000 godina istorije, i tu smo negde već 7000 godina mir, odmor, posle toga će da uspostavi večni svet. I na kraju, profesore Terzin, da li je život uzrok ili posledica našeg postojanja? Život je uzrok našeg postojanja. Većina evolucionista su materialisti i oni smatraju da je materija primarna, da je život sekundaran. Kreacionisti su idealisti, oni smatraju da je informacija primarna, da je Bog primaran. Apostol Jovan kaže: u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. To je logos, božanska stvaralačka reč koja je informacija. Bog je, dakle, živ i Bog je kao živ izvor svog života, tako da je život primaran. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala na pozivu. Poštovani gledaoci, bila je ovo emisija Intervju, produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.